Pozdrav ljudi, Nikola Radin podcast. Veliko mi je zadovoljstvo da u studiju danas imam po meni možda najelokventnijeg govornika na podcast nebu ove naše srpske scene. On je sportski trener za performanse i rehabilitaciju, ali je fokus na kognitivnim sposobnostima. On je master okupacione terapije i on je autor nekoliko knjiga, jedna od njih je posljednja Iza kiše, kojom ćemo se baviti u ovom razgovoru. Srđan Zirojević, Srđane, zaista ti mnogo hvala. Znam da si vozio danas iz Bratislave, iz Slovačke, i odvojio si vreme da dođeš ovde kod nas, kod mene i dragog mi Vojina u majke Evrosime, direktno s puta, i mnogo ti hvala na tome. Hvala puno na pozivu. Radovao sam se ovom razgovoru, moram da kažem, negdje. Sa druge strane imam autora također i jedva čekam da pročitam ovu novu knjigu koja je sada na sajmu, će da bude izložena koliko sam video. Yes. Tako da mi je onako malo i moram da kažem imam anticipaciju neku određenu, imam kao ono što će da se dogodi. Da. Ja sam tvoju knjigu pročitao. Ja ti se iskreno zahvaljujem na tome što te nije mrzelo da mi je pošalješ u Novi Sad kako bih se što bolje pripremio za ovaj podcast i kako bih video šta si ti sve ovde sažeo. I u posveti si mi napisao, Nikola, šta god bi ti napisao ovde, već si čuo, jedino što mogu da ti kažem je da okreneš stranu 313 i izvučeš nešto iz nje. Pa ću ja početi sa temom kojom se ti baviš na stranici 313, a poglavlje 313 se zove otići ili ostati. To je dilema koju mnogi ljudi u našoj zemlji imaju, koju sam i ja imao pre 30 godina i rešio sam je kako sam je rešio, otišao sam. Vidite ovaj duboki sad udisaj, ovaj tužni, da li sam pogrešio ili nisam, zaista ne znam. Pričat ćemo o tome pa ćemo to anticipirati. Otići ili ostati, znaš. Sad sam upoznao neke dečake koji idu na utakmicu Zvezde u vozu i oni studiraju na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu i opet je bila ta priča, aha, kad završim faks, da li Švedska, da li ostati u Srbiji, vrati se u Čačak. Ti si na jedan divan način obradio tu temu i ja stvarno svima preporučujem knjigu Iza kiše, koja ima neki podnaslov koji je kako da ne protraćite svoj život. I postavit ću ti sad sledeće pitanje. Šta bi ti rekao, ja nisam znao što da im kažem, ovim momcima iz voza, otići ili ostati? Ja sam većinu stvari u toj knjizi pisao za sebe. To je možda najinteresantnije da se kaže. Čini mi se da sutra moja deca treba da uzmu tu knjigu da je pročitaju i kažu šta je moj otac pisao jednog dana ili sutra neki moji unuci. Da uzmu i kažu ko je bio moj deda, čime sam bavio, šta je radio, kako je razmišljao, kako je gledao na život, kako je gledao na sve okolnosti, da li je imao neke dileme u svom životu. I njihov deda je bio običan čovjek kao i svi drugi, koji je iz svoje običnosti i jednostavnosti i komplikovanosti pokušao da izvuče neke jednostavne stvari i da napravi neke odluke u životu. Otići ili ostati je bila odluka, tačnije bio izbor nekoliko puta u mom životu. Šta učiniti, šta uraditi. Da li otići, da li ostati. Tvoja zemlja je tvoja zemlja. Ja nisam rođen u Srbiji, rođen sam u Hrvatskoj. Za vreme rata moji su izbjegli. Tačnije, dve godine pre samog rata sam ja došao ovde, jer negde moja porodica je htjela da ja idem u Srbiju u školu, ali sam tamo bio krenuo u školu već u Hrvatskoj. Dođeš u Srbiju i ovde te zovu ustašom. U Hrvatskoj sam bio četnik, dva puta nož pod vratom, negde to se i preživi sve i tako, a dođeš odmeđu svoje. Tako bar vidiš, neko mora da bude tvoj. Ko je tvoj na kraju? Njihovi ili naši? Koji su njihovi, koji su naši? Jer smo svi isti. Kao dete, pojma nemaš o tome ništa. Jednostavno samo želiš da znaš gde pripadaš i gde možeš da provedeš neko vreme. Ali ajde, dolazak u Srbiju je bio kao i svaki drugi dolazak. Dođeš ovde i deca kao deca, u to vreme dolazilo je mnogo dece iz tih krajeva ratnih. I negde prećutno se pogledate, razumete, ali deca što rade dobro, adaptiraju se jedni na druge jako dobro. I čini mi se da je tu i ta moja tranzicija krenula ka pitanju gde pripadam na kraju. Gde pripadamo? Tamo gde je dom. Gde je dom?
Pitaj dete malo gde je dom, ono će da ti kažu tamo gde je srce. Šta znači srce? Tamo gde je porodica. Ja kad sam pitao moju ćerku, šta je za tebe dom? Rekla je, pa tamo gde ste ti, mama i brat. Dobro, da mi više nismo u tom, u ovom stanu gde živimo, da smo u nekom drugom mestu, da li bi ovaj stan i dalje bio tvoj dom? Ne bi. Dom je tamo gde je porodica. Ipak, postoji još jedna stvar, jedno verovanje. Ja sam živio u mnogim zemljama, eto, sticajem okolnosti, moj posao. Živio sam i u Americi, i u malo u Izraelu, malo u Slovačkoj, u Turskoj, u Mađarskoj. Promenio sam zemalje i zemalje, sad kad malo u Norveškoj, sad kad malo bolje pogledam. Negde sam se osjećao bolje u nekim zemljama. Zašto? Jednostavno dođeš tamo i nešto osjetiš. Neki miris, neki udah. Nešto bude drugačije. Nije nužno bilo da sam u tim zemljama imao i bolje finansijsko stanje ili neke druge okolnosti, jednostavno disao sam bolje. Shvatio sam zapravo da, da dom je tamo gde je porodica, ali tamo gde lakše dišeš. Gde je lagan udah iz nekog razloga. Postoje zemlje, pojaviš se i sve se okolnosti nameste negde kako treba. Upoznaješ ljude, svi su ljubazni, prijateljski nastrojeni. Prilike se pojavljuju jedan za drugom. Kako je to moguće? U nekim drugim zemljama gde imaš sve super prividno, komplikacija za komplikacijom. Dobro. Ja sam tu zaključio da je dom tamo gde je porodica, gde je srce, ali i tamo gde se lako diše. Onda sam razmislio još malo više. Tamo gde se lako diše, da li to zavisi od udaha, od vazduha ili od ljudi? Od ljudi možda. Koliko si potreban tamo negde? Koliko si poštovan? Koliko si priznat? Jer ako, kad pitaš jedan deda iz našeg sela, pitali smo ga, kada si primetio da si ostario prvi put? On je rekao, kad su prestali da me zovu. Poziv se prvo proredio, pa je prestao skroz. Izgubiš taj osjećaj da si potreba nekome. Zato i ta Palestinka o kojoj često pričam, navodno imala je 120 godina. I pitali su je koja je tajna dugovečnosti. A ona je rekla, kako da umrem? Moram da skuvam, da operem, da ispeglam, da dočekam, da odvedem. Ko će da uradi to sve ako ne uradim ja? Potreba. Dakle, dom za nas ima više pojmova. Tamo da je porodica, tamo da se lakše diše, tamo da nas poštuju i cene. Ako to sve možemo da stavimo na jedno mesto, onda dilema ne postoji. Ja nisam imao tu sreću da mi je dom bio tamo gde sam lako disao, gde mi je porodica, a treće je bilo gde su me poštovali. Kod mene je to bila tri različita meridijana sveta. Na jednom sam se osjećao kao, ako dođeš, dišeš, dišeš. Da. Ja sam imao takvo iskustvo. Sa 20 godina sam otišao da živim u Brazil i nisam uopšte to želeo tada. Znaš, ja sam izašao iz vojske i ono kreće, rat, ludilo, ajde, pakuj ga opet, došli na vrata s kalašnjikovima, pakuj mučenog Nikolu Radina da ide u Vukovar. Ja sam bio posljednja generacija Jugoslovenske narodne armije, znači u mojoj jedinici bilo nas je 52, ja to stalno ponavljam, momci iz Hrvatske, sa Albanci, sa Kosova, Bosanci, ovi, oni, svi smo bili zajedno, disali kao jedna porodica. Nakon tog iskustva, odjednom rat. Otišao sam u Brazil i nisam, stvarno sam, toliko sam voleo Novi Sad, toliko sam voleo svoje prijatelje tamo i nisam želeo da idem. Ali kad sam došao u Brazil, kad sam udahnuo vazduh te zemlje, kad sam upoznao u krajnjoj liniji divne žene koje žive u toj zemlji, mogu da kažem da sam prodisao. Znači, to je jedan taj aspekt i onda sam se nakačio prosto na tu priču, Srđane, da sam ja taj neki svetski putnik koji treba da ide okolo i da proživi šta ima da proživi. I tek nakon 30 godina je došlo vreme da kažem, Johnny, dosta je bilo, ideš kući. To je ta neka moja priča. A mislim da se to desilo prvenstveno iz jednog razloga, što je sledeća tema našeg razgovora, a to je prijateljstvo.
shvatio sam da većina mojih najboljih prijatelja i dalje su Boki na Petrovaranskoj tvrđavi, slikar, moj drugar Baća, Zoran Barektarević u Novom Sadu i sad da ne nabrajam sve te divne ljude koje poznajem i volim u ovoj zemlji. Meni je žao što prijateljstva nisu obeležila moj život na jedan drugačiji način. Jer mnogo ljudi je, selio sam se stalno. Tako je bilo vreme, moja porodica došla je ovde i onda je živiš u jednom gradu, pa u drugom, pa u trećem, pa taman se privikneš, navikneš neke druge okolnosti, neke druga deca, neki drugi ljudi. Na kraju kako sam znao gde pripadam i gde dolazim, bilo je u koju klupu bih seo. Ja negde sam se uvek u poslednju klupu, to je bila moja, i onda kad negde dođeš, ovi koji su malo slabiji đaci kažu, ovo je naš. Dobro. To je to. Tu bi te ja sačekao, da sam malo mlađi. Jeste, i negde kad god bi neki odnos prijateljski stvorio i napravio, išao sam dalje. I nisam imao vremena da napravim neke duge veze i duboka prijateljstva, što mi je žao na kraju krajeva. Ali eto, kako život prolazi, pa neka prijateljstva nova dolaze, neka se pojavljuju. Prijateljstvo je komplikovana tema, jako. Čini mi se da svi imaju iskustvo sa prijateljima koji ih izdaju, koji ih iznevere, koji njihovo poverenje neko proćerdaju na neki način. Jednom sam rekao, bilo bi dobro kad bi svako mogao da kaže, kad se upoznaješ, zdravo, moje ime je Srđan, nisam bio dobar prijatelj. Volio bih naučen da budem. Ajmo iz početka. Bilo bi lakše u samom startu. Zvuči lepo. Prekinut ću se na kratko, zato što u studiju je iza kamera moj novi prijatelj, zove se Igor. I on je član, želim da najavim, sjajan jedan momak, apsolutno, on je i prijatelj dragog mi vojina koji sedi iza kamera i koji sve ovo snima. Igor je jedan mladi čovek koji je član udruženja Elektroenklava. Ja ću vam sad to pokazati u kameru, a vidite, imate to, ovaj plakat je ovdje iza mene. Elektroenklava, Igor i njegova ekipa organizuju ElectroWin, to je jedan event koji se dešava u SKC bazi, to vam je u Cetinskoj ulici broj 15 u Beogradu, 28. oktobra, ponavljam, 28. oktobra, SKC baza od 18 do 00 časova. DJ Srki i mnogi drugi. Šta je njihova poenta? Njihova poenta je da se ovi sjajni momci brave humanitarnim radom, bave se svesnošću o ekologiji. Igor mi suflira. Ajde, dođi kod mene, dođi. Dođi kod mene ovde da te vidimo lepo. Ovo je ovaj divni mladi čovek. Sve kažeš lepo u mikrofon. Tako je. Znači, 28. oktobra, ElectroWin, kroz muziku spajamo umetnost, humanitarni rad i dižemo svest o ekologiji. Dođite i zabavite se na jedan autentičan način. Tako, hoćeš mi biti prijatelj sad? Naravno. Ti si brat moj. Hvala ti puno. Hvala tebi, Igore, što radiš tako dobre stvari. Vraćam se mom današnjem gostu, Srđanu Zirojeviću, sa citatom iz njegove knjige koji mi se jako dopao. Ovo što si spomenuo u Palestinku, želim da kažem ljudima koji te vole, koji te prate, da obavezno pročitaju knjigu, jer ovaj detalj koji si rekao o ovoj Palestinki gospođi, o tom heroju koja prosto ne želi da umre da bi što duže mogla da pomaže drugim ljudima, naći ćete gomilu takvih divnih priča u njegovoj knjizi. Nećemo stići naravno svih njih da se dotaknemo, ali na stranici 105 sam našao nešto pod poglavljem Hrabrost, što mi se strašno dopalo, gde Srđan Zirojević citira svog sina koji kaže ovako: tata, danas sam na treningu bio hrabar. Šta si uradio? Pitao sam ga pažljivo, iako mi se u tom trenutku nešto i nije pričalo. Pa malo sam se bio uplašio. Odmah je pridobio moju pažnju, ali hteo sam da ga naučim da kada se plaši, to ne znači da si hrabar. Hrabrost je odsustvo straha. Pa kako si bio hrabar ako si se uplašio? Upitao sam ga s osmehom, spremajući se za veliku očinsku lekciju. Pa tata, da bi bio hrabar, prvo moraš malo da se uplašiš. Ti to nisi znao. Ovo kad sam pročitao, meni je bilo ono kao svaka čast. Prvo tebi kao ocu koji si
to citirao u svojoj knjizi, a svaka čast i njemu. Na ovako jednoj dubokoj misli, da li svaki čovjek mora da se uplaši da bi bio hrabar? Mi kad pričamo o strahu, možemo pričamo na nekoliko nivoa. Šta se događa u mozgu, to je jedna stvar. Možemo pričamo i kognitivno, a možemo i filozofski da pričamo o njemu neki način. I mene je iznenadio moj sin kada je to rekao, ajde uvek misliš šta deca znaju, još su mala. Zapravo znaju mnogo više nego mi, to je očigledno. Negde i to odsustvo razvoja prefrontalnog korteksa koji se razvija te kasnije u kasnijem dobu, to je deo mozga koji pažljivo planira, analizira. Ja ga zovem često naš izvršni direktor. Da li oni u odsustvu tog nekog velikog direktora imaju neke intuitivne ideje koje se samo pojave same od sebe, čini mi se da je to velika stvar. Hrabrost i strah nisu povezani toliko, čini mi se, koliko je povezano da je strah deo našeg života, a hrabrost nije uvek nužna. Hrabrost treba prizvati, to ne uradi svako. Šta zapravo znači biti hrabar? Za nekoga je to prilazak devojci, za nekoga je to odlazak u neku avanturu. Dok strah je uvek tu, prisutan je, ima svoju neurološku komponentu. Znamo već kako se strah aktivira. Amigdala, hipokampus, prefrontalni korteks, retikularna formacija. Šta znači to? To znači da kad nešto vidimo, amigdala koji je deo naš emocionalni procesor u mozgu, dva mala, u obliku badema, ona kad primi neku informaciju, impulse odmah umnoži. Hipokampus, deo mozga koji formira pamćenje. Mi zapamtimo događaj. Dolazi prefrontalni korteks. On se često preskoči, pošto imaju dva puta. Idemo na retikularnu informaciju koja ima mnoštvo funkcija, ali najbitnije ovoj funkciji je da usmerava pažnju. Interesantno je da kad se aktivira prefrontalni korteks, on može da premosti strah i taj osjećaj. Zato je ta veza prefrontalnog korteksa i amigdala jako bitna. I ne može da se priča o strahu ni filozofski, ni na jedan drugi način ako ne poznajemo komponente u nervnom sistemu. Dakle, nešto vidimo, senzorno, osetimo, čujemo, pomislimo, a amigdala se aktivira. Kad se aktivira, ide sledeća struktura, hipokampus. Međutim, ako mi znamo da, kažemo svesno, postavimo pitanje ili nešto uradimo za sebe, prefrontalni korteks se aktivira istog trenutka. I kaže polako, ti imaš strategiju kako iz ovoga da izađeš, šta da uradiš. To je pokazano na mnogim eksperimentima, na životinjama, kako se prefrontalni korteks aktivira. Zato je terapija izlaganja jedna od boljih terapija. Jer priđeš nečemu. Neko se boji ajkule, prvo priđe okeanu, vidi okean, dobro, stoji dovoljno dugo pored okeana, dok mu ne dosadi. Ajkule su u nekom zatvorenom prostoru u okeanu, možda tu, onda on ih posmatra i sa 5 metara. Nakon nekog vremena se i na to adaptira. Onda mu kažu, pa dobro, vidi, svi ljudi plivaju s ovim ajkulama. On samo stavi noge u taj mali ograđeni deo okeana dok se drugi kupaju. Polako, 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 malo po malo, njegov mozak počinje da razume da to nije toliko strašno. I on premosti svoj odgovor na strah. Tako da strah je nešto što mi imamo obavezu kao ljudi da ga prevaziđemo. Zar nije to suština života? Da budeš slobodan. Sloboda bi morala da bude odsustvo straha. Ili bar njegovo raspoznavanje na neki način da znamo, aha, to je strah koji mi znači, ej, nemoj da trčiš preko, kad je crveno, čoveče, to nije dobro, oprez. Ili da nešto što nas koči, da otputujemo u Brazil, a bojimo se aviona. Nešto moraš da uradiš. To hrabro, sa druge strane, nije lako prizvati. Oni koji su tome uspeli, ti imaju neke dobre uspomene, neko dobro sećanje koje pripada nekoj prošlosti ili sadašnjosti. Ja sam u knjizi nazvao i poglavlje Ponedeljak je dan za hrabrost. I ako ponedeljak ustaneš i samo budeš na jedan minut hrabar, dovoljno je. Šta to znači? Ne znam. Šta god, čega god da si uplašen ili smatraš da si toga uplašen, ako bi mogao da budeš ponedeljak čitav dan hrabar, pa utorak 5 minuta, pa sredu još 5 minuta i tako svaki dan, život bi mogao dobio drugačiju strukturu, to je definitivno.
Da. Moj dobar prijatelj, kad smo već kod straha, doktor Nebojša Baračko, koji je psihijatar, znamo se još iz detinjstva, on je Novosađanin. Doktor Baračkov mi je jednom objasnio anksioznost na jedan vrlo plastičan način, a to je, on je ovako rekao, zamisli, kupio si novi automobil i sve u automobilu funkcioniše savršeno, jedino alarmni uređaj ima problem. Znaš, ono kad imaš automobile gde ti ono samo prođeš pored njega, uključi se alarmni uređaj, wow, i ceo motor se blokira, i ti više s tim automobilom ne možeš ništa. Na sličan način, čini mi se, imao sam iskustvo u mojim 30. godinama sa anksioznošću, imao sam iskustvo sa napadima panike i mislim da ga je doktor Baračkov jako lepo ovde opisao. Tačno sam se tako osjećao. Kao da, znači, ne postoji jasna opasnost, niko ne krade automobil, a ti si potpuno blokirao samo zato što je jedan taj mali detalj nije podešen kako treba. On je tu verovatno mislio da li na amigdalu, da li na ne znam ja šta. Šta misliš o tom primjeru kako je on opisao to buđenje nekontrolisanog straha i straha koji zapravo nema jasan uzrok? Mislim da taj strah započne mnogo godina pre. Deceniju pre, 5 minuta ili pre tog događaja ili možda nekoliko meseci. Znamo da amigdala, da je ona, ima mnogo receptora za glukokortikoide. To su hormoni stresa. To znači da je ona već nadražena i da je već osjetljiva na bilo koji odgovor stresora koji ti dobiješ, koji primiš senzorno. Dakle, ona je nadražena. Međutim, također postoji jasno istraživanje koje govori da ako je majka kada nosi bebu u stomaku, ako je pod uticajem hormona stresa, ta beba kasnije u svom periodu tinejdžerskom, vidjet će opasnost tamo gdje ona ne postoji. Dakle, amigdala će biti osjetljivija. Dakle, mi smo itekako, toliko je faktora, toliko je okolnosti, toliko je uslova. Neko ti ne objasni na pravi način nešto kad si bio mali. Neko ti ne kaže nešto. I ti si zapamtio to kao poteškoću. Ja sa svojim problemom napada panike, svi smo ih negdje imali, moj nije bio kognitivni. Bio je fiziološki na neki način, znači je vezan za hormone, a su to otkrivali 10 godina. Pa su mi davali razne terapije, a niko nije setio se da proveri. Šta se tu desi? Jel se potroši serotonin negde, nešto? Šta je to? Kod mene je ključno bilo autoimuno oboljenje, koje je napalo čitavo telo i jednostavno prefrontalni korteks ne dobija dovoljno energije svoje, goriva svog. Serotonin, dopamin, mi ih nazivamo, ajde da kažemo tako, figurativno, gorivom našeg prefrontalnog korteksa. Kod mene se to manifestovalo kao snažni bolovi u čitavom telu i davali su mi neke razne terapije. Zapravo to nije bio slučaj. Postoje prioriteti. Kada se pojavilo to oboljenje autoimuno? 15 godina pre. Tinjalo je polako. Mladci, nisi primetio to na taj način. Zbog čega je ono nastalo? Nastalo je zbog nekih emocija, zbog nekih događaja koji nisi dobro procesuirao kao dete. I mi ne obraćamo pažnju na neke stvari, ali taj govor, ta priča, ta ideja o tome kako se osjećaš, to zaista ima smisla. To nije strašno reći, ej, ja moram da kažem, da citiram kapitena ekipe u kojoj sam radio, to je kapitan danske reprezentacije u rukometu, Rasmus Lauge. Jedan sjajan tip, dasan, nevjerovatan. Često smo išli da se kupamo u hladnoj vodi u jezeru i u saune, onako, jedan momak, prva liga. Nakon nekoliko, trening je uvijek stresan. Galama, svađa, haos. I on mi je rekao, priznajem, ja nisam napravljen za balkanski mentalitet. Galama, stres, haos. Ja sam nežniji, osjetljiviji sam. To je čovjek od 195 koji ima 115 kilograma. Jedan onako, što bi rekli, mašina. On je priznao da se on tu ne osjeća dobro. To je sjajno. Reci šta te muči, zbog čega te muči to nešto na kraju krajeva. Kako te muči? Kad kažeš, izbacio si ga na površinu. I sada treba sa tim nešto raditi. I to je naš zadatak, nas koji smo odrastali u nekom periodu. Ko te je pitao kako se osjećaš? Da. Idi dalje. Šta je bilo? Da. Dalje, teraj. Da.
To je uvek lek. Znaš, nekako to stalno analiziranje kako se ja sad trenutno osjećam, jel me nešto boli, jel me negde steže, zapravo te samo vuče kao neko vrzino kolo u još dublji anksioznost. Postoji sistem kada ti, znači kada prefrontalni korteks, kada je preaktivan, to su misli nekontrolisane. Kada nije dovoljno aktivan, ti radiš stvari zbog koje ćeš kasnije zažaliti. To je kad imamo puno stresa, kad smo pod nekim hroničnim stresom, imamo neke ideje koje se čine fenomenalno. Nakon 5 dana deli, to je najveća glupost koju smo ikada radili u životu. To je kad te devojka ostavi, pa ti odmah misliš, sad ću da je zovem, da je pošaljem 101 ružu, pa da skočim kod nje, da je zovem ispred kuće, da je sviram neku serenadu. Zapravo za 5 dana shvatiš da je to bila jako loša ideja. Prefrontalni korteks biva odsečen i ti radiš po nagodnjima, po impulsima. To je taj put. Tako da dopada mi se, kako je doktor to objasnio, alarmni sistem se upalio. Gde je opasnost, ne zna niko. Da li je to realna opasnost, da li nije realna, mi to ne znamo. Mi znamo da postoji put realne opasnosti. Zapravo, kako mi funkcionišemo? Naš auto i nervni sistem i nervni sistem rade u različitim brzinama. Kako to znamo? Pa znamo tako što stojiš u nekom redu i neko te gurne s leđa. I nagazite i ti kažeš šta ćeš da vidiš, što me gura, što me gaziš, okreneš se ono stara bakica. I ti kažeš, o dobro, izvinite, nije sve u redu. Tvoje telo je već ušlo u uzbunu. Neko te je nagazio, načepio, hoćeš da se pobiješ sa njim, da vidiš što se dešava. Ali prefrontalni korteks kada vidi o čemu se radi, on kaže, dobro, to je okej. Zašto su nama ta dva puta bitna? Pa bitno su, jedan je dosta krut i radi brzo, impulsivno. Ako nas napade neka životinja, neki medved, šta god je u pitanju, naše oko to prvo primeti. Svetlost uđe kroz oko, dođe do zadnjeg dela očne jabučice, tu je ta mrežnjača. I postoje ti, ako ćelije čuo si, roce cones, čunjevi i štapovi. Jedan deo se aktivira i šta oni rade? Pretvaraju svetlost i šalju u nervni sistem, tvoju mozak šalju u frekvencijama. Što mozak očitava frekvenciju, ne očitava svetlost na taj način. Oni je pretvaraju. Nekoliko se struktura moždanih aktivira. Oblast 17, pa opet nekoliko struktura. Dolazi do prefrontalnog korteksa koji planira pokret. On šalje projekcije ka tom motornom korteksu koji te, kaže, pokreni se. Dok ti to uradiš, već te pojao medved. Zato postoji brzi put. Vidiš amigdala, motorni korteks reakcije. I meni je pomoglo te kasnije. Žao mi je što mi to nikad niko nije objasnio. Ja sam te kasnije, kad sam ušao u istraživački rad, zbog sebe, da pomognem sebi, naučio sam da sam ja u mojim napadima bolova koji su trajali godinama, 18 godina, da sam išao da šetam stalno gradovima, livadama, sokacima. Niko nije znao zbog čega ja šetam. To je bio deo opsivno-kompulzivne radnje. A danas znamo, kod kompulzivnog poremećaja, za vreme COVID-a znaš da su neki ljudi imali, su prali ruke svi do iznemoglosti. Međutim, ako neko ima tu radnju, on pere ruke do krvi. Da, nevjerovatno. Da. Čuo sam da je čak Nikola Tesla imao... E, to ne znam. Nisi znao? Da, Nikola Tesla je tako prao ruke desetlećima, ne znam, 100 puta na dan. On je bio onako i nosio bele rukavice i svašta. To je opšte poznato. To je logično, zato što se... Tesla, da, aktivira se. Tu je isto je kao oko straha. Samo što umjesto hipokampusa imamo taj gyrus cinguli koji se aktivira. A to je jedan deo koji procesuira emocije, zapravo emocionalni regulator. Ali u isto vrijeme on se bavi procesuiranjem bola na tri načina. Izbjegavanje straha, izbjegavanje neprijatnosti. Dakle, on ima svoje funkcije. I šta on radi? I sljedeći pokret je motorna struktura, kretanje. Dakle, ti se uplašiš, moraš da radiš neku radnju koja je da izbjegneš opasnost i pokret. Da. Fight or flight, tako zvani. Da. Ja sam šetao, neko pere ruke, neko je nešto treće radio i ne vidim zašto je to loše ako nekom pomaže. Jer nakon nekoliko krugova tih mojih šetnja ja sam primijetio da prefrontalni korteks umiri čitavu priču. To je... Dobro, to sad vjerovatno ima veze i sa fiziologijom i sa disanjem i tako dalje. Mi ćemo doći na temu disanja, nego htio sam te zamolim jednu drugu stvar koja će ti možda biti čak i malo neprijatna. Da odemo na lični primjer, da zamislimo jedan lični primjer. Ti dosta često govoriš o tome kako bi ljudi trebali da se izbore sa teškim situacijama u životu, kao što su smrt drage osobe ili
raskid sa voljenom osobom i tako dalje. Ti imaš jedan vrlo skladan brak, jednu skladnu porodicu. Međutim, svi znamo da u životu svašta čovjeku može da se desi. Muškarcu, ženi, može da padne na pamet da kaže ja sad neću više. Znači sad, na primer, zamislimo tu situaciju. Tvoja supruga kaže, Srđane, meni je ovo sve bez veze, ja idem da živim na Bahame. Šta bi uradio? Ja sam pripremljen na to da sam se rodio sam. To je prva stvar koju sam uradio u svom životu kad sam počeo se bavim sobom. To je bilo ekstremno bavljenje sobom. Mislim da ljudi ne mogu da razumeju količinu tog rada. Ako bih rekao sam išao da spavam u 2 ujutru, budio se u 5, spavao samo 3 sata 2 godine i tih odem na trening jedan što imam u toku dana i čitav dan upoznajem sebe. Čitav dan, nekad spavam 3 sata, nekad 4 sata, 4,5, ali nisam prelazio 4,5 sata, nema šanse. Ja misliš da je to zdravo? Nije zdravo, uopšte nije zdravo. Ja spavam 10, zato te pitam. Da. Ali sam premostio taj sistem na jedan drugi način. Toliko sam bio nemoguće da čovek ne može da postane nezavisan od svih. I taj scenario, što kažu pre meditatio malorom, što kažu stoici, pričaju negativna vizualizacija, ona zasniva se da mi zamišljamo te teške ishode i da vidimo šta se događa. I ja sam i pričao sa mojom suprugom takođe na tu temu, šta bi radio? Ne znam, bilo bi mi jako teško. To je sigurno. Ta izdaja, zavisi koji je razlog, u kom kontekstu je otišla. Da li je ego, koliko je ego srušen, da li je u pitanju prevara, preljuba, da li je u pitanju samo neka dosada. Mnogo ima nekih faktora koji bi odlučivali negde o mojoj reakciji. I kako bih se ja sa tim izborio na neki način. Naučio sam jednostavno da sami se rađamo, odlazimo sa ovog sveta takođe sami, po nekim čudnim okolnostima, nekoj avanturi. Ja verujem da je to jedna avantura sjajna kad dođe taj trenutak. Mislim da bilo bi mi teško jako, ali nastavio bi dalje, bez problema. Da li bi nastavio dalje zato što sada jasno možeš da kažeš da znaš šta je smisao tvog života? To je pitanje, a hoću da dam pre nego što odgovoriš jednu konstataciju, a to je da ti se u svojoj knjizi baviš smislom. Ja sam tek nedavno pročitao prvi put Shame on Me, knjigu Zašto ste niste ubili Viktora Frankla, koji je otac logoterapije ili terapije smisla. Ja sam veliki poklonik japanske filozofije Ikigai, koja se isto bavi smislenošću života. I na neki način sam i sam neko ko pokušava da sve ono što mi se u životu dešava dobro i zlo povezujem sa smislom mog vlastitog života. Kako ljudi da pronađu smisao, ne samo kako bi im bilo bolje, nego kako bi svoj život učinili kvalitetnijim, kako bi svoj život učinili u kraju krajeva, kao što reč sama kaže, smislenijim. Nisam razmišljao o tome mnogo puta u životu, ne znam šta je smisao. Ja ga nisam za sebe otkrio. U Ikigaju kažu da je smisao ono zašto ujutro kada otvoriš oči ustaješ iz kreveta. To je ono ta njihova japanska drevna definicija. Ja mislim da je smisao života osnovni borba, da preživiš. Svako od nas se bori da preživi, da ostane jedan dan duže, minut duže, sat duže na ovom svetu. To je prva, čini mi se, negde fundamentalni nivo sa koga bi trebalo početi, preživeti. Šta za koga znači kasnije to preživljavanje? Da li je to puko bitisanje na ovom svetu ili je to prozak u jednu lepršavost potencijala ko bih mogao da postane? To si baš lepo poetski sad rekao. Da. Lepršavost potencijala. Zapamtiću to. To me uvek fasciniralo ko bi ja na kraju mogao da postanem. Ja sam kao
ajde, ja često ljudima naglasim, imao sam teško detinjstvo. To ne kažem da bih ja, ne znam nijak što radio, nego znam da ima mnogo nam momaka piše, devojaka, devojčica, dečaka, koji imaju teška detinjstva. Ja nisam, nemam koeficijent inteligencije, ne znam nijak koliki. Ja sam običan tip, regularan, kao i svi drugi, koji je marljivim radom upoznao sebe, spoznao neke svoje prednosti i mane. Ali krenuti samo od tog potencijala, ko bi mogao da budeš? Ja kao dečak, brat mi je dao jednu majicu fudbalskog kluba Zemun. Igrao je tada u Zemunu fudbal. A ja sam radio u fabrici, pekao sam gumu. Zapravo pekao sam je 20 dana, pa sam video da to nije za mene, pa sam otišao pečem plastiku. Pa sam video da je to treća smena, ni to nije bilo za mene. Pa sam otišao da kopam kanale tamo u Novom Sadu, bila je neka firma. Prvo sam nosio nameštaj u firmi Vitorog u Novom Sadu. Pa sam onda kopao kanale onaj od Futoga pa do tamo ka, čini se ka Veternik, ali tako je taj deo, za neke vodovodne cevi. Nevjerojatno, kaže šta čovjek sve radi u životu. Da, lepo si iskalio. Da, to je sjajno bilo, fenomenalno jedno iskustvo. Međutim, brat mi je dao majicu fudbalskog kluba Zemun. Ja sam je svaki dan oblačio. I na mom putu, od moje kuće do mog posla, nekad ješao autobusom sat i po vremena, ja sam se pretvarao da igram fudbal u Zemunu. U mojoj glavi sam bio taj. Drugačije sam hodao, drugačije sam sedeo. Kao taj neki sportista, trener, šta god da je u tom trenutku bilo, ta majica mi je dala neku super moć. Da bih mogao jednog dana da budem neko drugi. I tako malo po malo, malo po malo, malo po malo, dan po dan, dan po dan, počeo sam nosim torbu sportsku sa sobom. Zašto? Pojma nema. U torbi je bila majica, šorc, kad bi neko pitao, gde ideš ti posle ovoga? Ne znam, možda odam na trening neki. Koji trening, šta treniraš? Ništa. Pa što nosiš torbu? Ne znam. Nosim je. Dobro se osjećam. Neki moj recept. Malo pa malo nisam postao trener Zemuna, ali sam postao trener Rada, Crvene zvezde, reprezentacije Srbije i još mnogih klubova u Evropi. Neki mali momenat sebe zamislio sam ko bih mogao da bude i samo sam vežbao taj potencijal nečega. To je u stvari super tehnika. Ja sam imao sličnu. Ja kad sam počeo, recimo sa 40 godina, se bavim brazilskom džiu-džicom, mene je to ono, promenilo mi je život. Znam da si ti veliki poklonik brazilske džiu-džice i ono, to je bila za mene jedna potpuno nova, jaka mladost, da tako kažem. I onda sam isto tako kupio nekoliko majica na Amazonu, Brazilian jiu-jitsu, jiu-jitsu team, bla, bla, bla. I samo sam to nosio po gradu, šepurio se, i primetio sam, znaš, kad nosim majicu na kojoj piše brazilijska džiu-džica, da mene ljudi potpuno drugačije posmatraju, ja se ispravim, ja sam se osjećao kao spartanski ratnik, iako sam bio tada potpuni početnik u tom borilačkom sportu. Znaš, tako da nekad je stvarno dovoljno da čovek sebe zamisli drugačije. A čovek ako želi da sebe napravi drugačijim i boljim, naši prijatelji iz Krekatina, koji su sponzori Nikola Radin podcasta, imaju ovaj fenomenalni produkt koji je mešavina kreatina i GAA za oporavak, znači snagla plus oporavak, ne nagomilava vodu u vašim mišićima. Srđan poznaje takođe Nemanju i sve ostale momke iz Kregatina i vjerojatno može da vam potvrdi da je produkt ok, da je dobar. Imate u opisu ovog videa njihovu internet stranicu i dobit ćete popust kad budete naručivali ako napišete Radin Ronin. To je, eto, spominjanje kratko sponzora, a na kratko ću opet da vam ponovim, ljudi, ovo je zaista jedna sjajna knjiga. Srđane, gdje ona može se kupi, je li ti ima u knjižarama? Nema nas, mi smo sami izdali knjigu. Nema znači, nas. Ljudi te kontaktiraju na Instagramu tako, ili tako dalje, na sajtu, oni poruče. Jest. Bravo. Takođe, ostalo je, pre nego što izađe moja nova knjiga, ostalo je još nekoliko egzemplara mog romana Vuku i čoveku, to možete da naručite kod mene. Neki su već naručili posle prethodne emisije, tako da, mislim, u principu ovo cijelo reklamiranje, znaš, nas, mene malo to nekad nervira, ali želio bih da ljudi shvate da ovo čime se mi bavimo je zapravo takođe jedna vrsta borbe, da na neki način ova forma, kao što je podcast, bude forma nezavisnog novinarstva,
samo održivog i samo finansirajućeg novinarstva, tako da se ja nešto pretjerano toga ne stidim. Blagosloven sam uvek sa sjajnim saradnicima, do sad sam uvek imao sjajne saradnike, sad možda imam i najbolje, najboljeg, njegovo ime je Vojin Staničkov, on sedi za kamera i uvek je nasmejan, uvek je savršeno raspoložen i vrhunski je profesionalac. Ja ti se stvarno, Vojine, zahvaljujem što si deo ove cele priče. Živo si u Americi. Srđane, ja sam isto jedno vreme živo u Americi, ali velika većina gledalaca i slušalaca Nikola Radin podcasta verovatno nije imala priliku da boravi u Americi, a zanima ih šta ti o Americi misliš, kako Ameriku vidiš, kako si je ti doživeo. Bio sam sada u decembru ponovo, posle 15-16 godina nisam bio. To je druga zemlja, odnosno na tada kada sam ja bio. Totalno druga zemlja, to više nije to. Da. To više nije to. Isto sam, isti potpuno imam utisak. Da. Ne mogu da kažem kako je bilo, pa neko dovede i kaže to više nije tako, to više nije tako. Nekada je to bilo zaista tako da ti kad odeš, da ti se ljudi obraduju kao da su videli svog brata rođenog. Kad su praznici, njihov Thanksgiving Day i tako dalje, oni to ugoste u kuću, ja ne znam to, ja ne znam da kod kao mene je to postavilo naše slave, svi te ugoste, daju ti hranu, poturaju ti šta god hoćeš, šta god želiš. Ja nosim jako lepe uspomene, jako lepa prijateljstva. Međutim, sad kada sam bio, to više nije to. Je li zavladao neki strah? Šta je zavladalo tamo sad? Da se ta zemlja, a potpuno se slažem s tobom, toliko promijenila na gore. Moramo kažemo da se dešava veliki broj, imamo migranata, veliki broj iz Južne Amerike, gde se nalazi trenutno jedan totalna kolaps, ja mislim, društvo tamo je jako teško. I 2006. godine, 7. ti u Njujorku nisi mogao da čuješ španski jezik. A sada kad odeš u Njujork, ne čuješ engleski jezik. Da. Samo čuješ se sve više priča. I arapski. Jako puno migranata iz Evrope ulazi sada preko Meksika u Sjedinjene Američke Države. A preplavili su na neki način i zapadnu Evropu, što je po meni vrlo zabrinjavajući jedan trend. Svet se menja velikom brzinom. Gde svet ide, ne zna niko. Ni mi ne znamo, nećemo saznati jedino što možemo da posmatramo. Ja nisam pristalica razgovora nekih velikih o previranjima u svetu i ostalim stvarima, zato što... Malo znamo. Malo znamo. Nemamo dovoljne informacije. Mislim da je suština da samo ojačati pojedinca i ojačati porodicu u ovoj našoj zemlji. Jer svi pričaju o nekom sistemu. Menjamo sistem. Žao mi, ali sistem ne može se promeni dok pojedinac ne ojača. Dok ne ojača njegova porodica i to zajedništvo. Kada to ojača, sistem postaje nemoćan. I sistem se prilagođava svemu tome. Kao što je Likargus napravio sistem u Sparti, a Goge, trening, te... On je bio ekstreman sistem, teo je napravi jaku vojnu državu. Uspio je, napravio je državu koja nije poražena, ne znam koliko godina bila. Oni su ušli u krajnost. Kao je što svi snažni uđu u krajnost. Postanu previše oholi, na neki način. I lako čovjek tu zglajza, da tako kažem. Lako čovjek tu sklizne. Mala disciplina. Taj njihov sistem Agoge je bio dosta težak. On je imao neke svoje dobre pojedinosti kada je u pitanju koje pojedinosti. Ljudi su se učili po teškoćama. I nije to samo, oni su uzimali dečaka od malih nogu, od oca i majke, i on ne bi video svoje roditelje od 30. godine života, što je velika stvar. Naravno, imali su, u to vreme pederastija je bila izražena, to jest bilo je jako, dečak od 12 godina dobio bi tog starijeg svog isto dečaka koji ima 19 godina i morali su budu u prisilnoj vezi. I kasnije kad bi se on venčavao sa nekom devojkom, ta žena bi morala da bude ošana, obrijana ćelavo, da bi napravila lakšu tranziciju tom dečaku, tom mladiću, sa muškaraca na žene. Dakle, to je bilo slobodno društvo i tekako. Oni su nestali zato što u jednom trenutku više nije bilo, populacija se snižavala. Nije bilo dovoljno mladih ljudi. Nije se toliko rađalo dece. Sloboda je vladala. I... Zvuči poznato. Da, zvuči poznato. Zvuči poznato. Zvuči upravo onako kao što se trenutno
dešava taj trend u tom, ajde ga nazovemo, zapadnom carstvu? Da, jednostavno, sloboda nosi neke svoje probleme. I to je, to nema dileme. Meni se dopalo u tom sistemu Agoge to što su dečaki zabranjivali su im da se kupaju toplom vodom. Samo hladna. Jer su verovali da topla voda postiče kukavičluk. Mi danas znamo šta radi hladna voda imunom sistemu. Koliko nas jača. Zabranjivali su im da hodaju u sandalama. Morali su bosi da idu. Mi danas znamo kako je kad hodaš bos, koliko se više aktivira. Da, svi ti nervni završeci na stopalima i na dlanovima, ih kaže preko 50.000. Mozak zasvetli kad su stopala sloboda. Da. Ohrabrivali su ih da, to izdavali su im male porcije hrane. Bili su gladni. Znamo šta fasting radi čoveku. Neki način. I ne samo to, nego su oni morali da kradu. Ako bi ih uhvatili u krađi, dobili bi batine žestoke. Ne zbog toga što su krali, nego zato što su bili uhvaćeni u krađi. I tek su sa 19-20 godina se učili zajedništvo. Dakle, zamisli, tek sa 19-20 godina su tog mladića učili kako da radi u grupi, kako da, koliko je snažna grupa. Do tada je on držao se svoje male grupice, ali je bio sam. Da, znači taj prvenstveno rad na individuumu. Da. Tako je. Ja nisam istoričar, naravno, nego me zanima mnogo toga, radoznao sam, to je možda crta mog karaktera koja je sjajna i koju, verujem da čovjek može da postane, ko želi da postane samo ako poradi na svojim crtama karaktera. I to je ta igra potencijala. Neko želiš da postaneš. Ko? Na koji način? I to je suština. Možeš da ojačaš kao pojedinac. Kako? Ako dovoljno dobro provežbaš svoj potencijal. Svaki dan. Ti si ga vežbao sa jiu-jitsu majicom, ja sam ga vežbao sa FK Zemo majicom, neko to radi neki drugi način, ali mi imamo taj neki kod, ne znam kako da ga nazovem, koji me fascinira. U jednom trenutku ti si jedan mršavi, sićušni dečak koji se plaši svoje senke i odjednom se pretvoriš u nekog Clarka Kenta, Supermana, koji odjednom se ne plaši ničega. Kakva je to fantastična stvar. I ljudi uglavnom kažu, hoću da postanem uspešniji. Meni uspeh ne znači mnogo u životu, to moram da kažem. I možda je to neka moja trenutna boljka s kojom se suočavam u današnjem životu, jer mi je jednostavnost najznačajnija. A zašto onda to zoveš boljko? Znaš, jer sad, jer jednostavnost to što želiš i težiš ka tome, a opet s druge strane kažeš, boljka mi je da nisam šta, dovoljno ambiciozan. Imam porodicu, imam decu i ne mogu da kažem, otac je rešio da bude lutajući hipik. Šta god. Idem, putujem svetom, gledam u lišće, uživam, pričam s ljudima, razgovaram, delim neka iskustva, spavam na plaži. To nije racionalno raditi, učiniti. Imaš neku odgovornost prema svom životu, prema deci koji si kreirao, koji si stvorio si i doveo si ih na ovaj svet na neki način. Oni te gledaju i kažu, šta će da kažu za 20 godina? Otac je otišao da bude hipik, što ti kažeš. Da. Neka odgovornost mora da postoji. I onda verujem da život ima svoje etape i tako se i postavljam. Ovo je etapa mog života kada ja moram da još nešto naučim o sebi, očigledno u ovoj zajednici i svemu. Supruga moja, ja često pričam, ona kaže, kako ćemo mi kad deca odu svojim putem? Ja tebe vidim već na nekoj planini da ćeš otići. A ja se vidim u gradu. Šta ćemo da radimo? Pa šta ćete da radite? Ja kažem, pa dođi na planinu. Pa ništa, morat ću. Ona kaže, pa dođi u grad. I ja rekla, morat ću ja na planinu. Hoćeš doći nekada u grad? Pa svratit ću ako hoćeš. I to je zaista super. Pa, pratiti i poštovati te pojedinosti i individualnosti svake osobe. Svako nešto drugo voli. Pričao sam pre nekoliko dana sa mojim prijateljem i on mi je rekao, ima neki problem sa ženom, sa suprugom u braku i rekao je da je njegova žena rekla da trebaju da moraju da tolerišu stvari koje imaju jedno i drugo. Iako ona ne voli, ne znam, da gleda sa njim filmove, ona će da uradi to zbog njega. Ja kažem, a zašto bi tolerisala ona stvari koje ne voli da radi s tobom? I zašto bi ti tolerisao stvari koje ne voliš da radiš da bi bio sa njom? Zašto ne pronađete stvari koje volite da radite zajedno? Pa nema tolerancije, nego jednostavno to je ljubav ka nekom zajedništvu. Možda je to baštovanstvo. Pa svaki dan ste 2 sata u toj bašti i tamo negujete neki svoj zajednički duh.
Zašto mora tolerancija da bude uvek neka, sad ću ja se žrtvujem, da istolerišem da bi tebi učinila. I prva svađa dogodi se obično ono da je ja sam to učinila zbog tebe. I tako nastaju svi problemi. Supruga je moja i ja se trudimo da napravimo najracionalniji mogući plan života. Da. S obzirom da ti to polazi za rukom, trenutno imamo situaciju, ne samo kod nas, nego u celom svetu, da mi se čini nekako da se muškarci i žene oddaljuju jedni od drugih, da su interesi žena dijametralno suprotni sa interesima muškaraca. Naravno, tome svemu popuje jako puno faktora, pa onda sad, ne znam, mene zanima da gledam večeras Ligu šampiona ili Evroligu u košarci. Žene to obično ne zanima, one imaju neke ženske serije, mi imamo muške serije, muške filmove, ženske filmove, muške knjige, ženske knjige. Tako da smo sve zapravo dalje jedni od drugih, ne samo što se tiče interesovanja, nego što se tiče generalno naših pogleda na svet, kako bi zajednički život trebao da izgleda. To sad ide, čini mi se, u nedogled. Kako zaustaviti sad taj trend? Jer generalno, mogu ja sada da neke svoje mačoističke stavove iznosim, glupave, naravno, ali generalno mi ne možemo jedni bez drugih i mi ne možemo ni održati u krajnjoj liniji našu vrstu jedni bez drugih. Šta je put? Šta je put u boljitak kada razmišljamo i govorimo o muško-ženskim odnosima? Ne bih znao sa sigurnošću da tvrdim, da znam da imam tajni magični napitak koji bi sve rešio probleme, ali sam siguran da se događa jedna stvar, a to je da imamo mnogo izbora. A izbori uništavaju svet, onako, malo po malo. Kao što se dogodilo i Spartancima, u nekom trenutku mnogo izbora je bilo, čak postoje tvrdnje, da se vratim na njih, da je tada muž mogao da kaže svojoj ženi, hoću napraviti dete sa ženom od mog prijatelja. Mislim bi naša deca bila, to je bio dobar spoj. Tako sam čitao nekim izvorima. Sad neko ko to zna bolje, koji je čitao više, možda će znati neke tačne informacije. Ali izbori uvek prave velike probleme. Previše izbora. Kad dođeš na, ja sam u to u knjizi opisao, moć izbora, to je kad dođeš na štand, to je istraživanje rađeno, na štandovima sa džemom, imaš na jednom štandu dve tegljice džema, na drugom imaš jednu tegljicu džema, a treća imaš mnogo tegljica džema. Koja dva štanda, to je tamo da ima mnogo tegljica džema, ljudi najviše dolaze. Dakle, mnogo izbora nas privlači. Međutim, isti broj kupovina je tu gde je mnogo tegljica džema i tamo gde je jedna. A najveći broj je tamo gde su tri. Dakle, volimo izbor, ali ne previše. Tačno koliko treba da ga ima. I mislim da je to suština. Da, a izbor sam po sebi, znaš, izbor se, ta mogućnost izbora se poistovećuje sa žudnjom. A žudnja je to, sad ja volim da se bavim istočnjačkim religijama i filozofijama, čak bih pre budizam i taoizam bi nazvao čak pre filozofijom, pa čak i hinduizam. Mi znamo da jedan od glavnih postulata kod njih je da je žudnja izvor sve patnje. U krajnjoj liniji tako i u hrišćanstvu i u islamu. Što više žudiš, to se zapravo mizernije osjećaš i više patiš. Ima jedno istraživanje zanimljivo sa pacovima koji su radili u Americi gde su oni, i podsjeća me na ove reelse, TikTokove i tako dalje, oni šta su radili? Stavili su jednog pacova u kavez gde on kada god pritisne dugme, izađe mu komadić hrane. A drugom pacovu su dali da kad pritisne dugme, nekad izađe, a nekad ne izađe. I ovaj kome je stalno izlazio taj komadić hrane, on je bio ono cool, znaš, kad gladan on pritisne i jede. A ovaj drugi se potpuno izbezumio i non stop je pritiskao to. I to sad mene podsjeća na ono, mislim da čak to istraživanje je vrlo interesantno za društvene mreže, jer ti kad uzmeš da vrtiš, na primjer, TikTokove, nešto ti je zanimljivo, nešto ti nije zanimljivo, pa ga teraš.
pa op, ovo mi zanimljivo. I ne možeš da prestaneš, jer te zapravo stalno vuče, aha, kad će mi izaći nešto što mene zaista zanima, jel tako? Mm. Znači, radi se o jednom mehaničkom principu navučenosti, da tako kažem, na produkt koji oni imaju, a on je čak vrlo jasan i u životinskom svetu. Mm. E sad, ti imaš decu, ja imam dete, imamo, znači, mlade ljude koji u nas gledaju i koji slušaju što imamo da kažemo, kako da ih odbranimo od tog ludila mogućnosti izbora i od ludila žudnje i težnje za svim i svačim? Danas je, šta god da kažeš i šta god da uradiš, neko će imati nešto protiv da ti kaže. I neko će imati nešto za da ti kaže. To je tako. Ne možeš da ugodiš svima, nema šanse. Mi u našoj kući pokušamo da svi imaju negde pravo glasa. Pravimo zajedničke igre, pravimo zajednička pravila. Ako pogrešim ja, imamo neku igru, igra poverenja. Nju radimo stalno, to jest svako od nas je dobio na skali poverenja 100 bodova. U startu imamo to. Ako neko slaže, gubi 10 poena. Ako prizna da je slagao, vraćamo se 10 poena. Ako ne namesti krevet, gubi 1 poen. Ako namesti krevet, dobije 1 poen. Ako ne namesti krevet 7 dana za redom, da bi povratio to poverenje, treba da radi 10 dana za redom istu radnju da bi dobio 1 poen koji je propustio. To je poverenje ne da deca nauče da ja hoću njima da verujem, nego da nauče da se oslanja na sebe. Poverenje da imaš sam u sebe, moraš da imaš poverenje, takođe da napraviš svoj život. Moraš da veruješ u sebe, nešto da uradiš, da napraviš. Ja verujem da ću svako jutro kad ustanem da namestim krevet, kao što je Čehov sređivo ćošak svoje sobe. Ja verujem da ću kad ustajem da se odmah istuširam hladnom vodom. Zašto? Zato što znam da će dopamin da krene ka mom prefrontalnom korteksu. Imaću goriva da radim teže stvari. Odjednom nakon tog jutarnjeg tuša ti možeš da uradiš sledeću radnju mnogo lakše. Logično je. Podigao se dopamin, istog trenutka prefrontalni korteks ima gorivo i kaže sačekaj, samo malo druže, polako. Nije ti baš najpametnije sediš i da budeš na telefonu 3 sata. Hajde, pročitaj knjigu 15 minuta, spremi se, uradi vežbe 15 minuta, idi na posao. Radi teže stvari. To je njegov posao, da nam uradi to. Set malih rutina te vodi ka nekom ispunjenijem životu. I mi pokušavamo u našoj kući da decu naučimo to. Šta znači set rutina za njih? Da li oni to poštuju uvek? Ne. Da li ih ja i nakon 2 godine opominjem da to urade ponovo? Da. Ali ja uradim to prvi. Peškir, idem, tuširam se, radim to. Naravno, oni se na ljudi ne pomisle da se na decu ubacujem u hladne kupke, nego oni uzmu samo malo tuši po rukama, 5 sekundi, nogicama, koliko im prija, izađu. Koliki su tvoji klinci? Koliko ima godine? 12 i 10 godina. Idealno vreme za takve stvari. Polako počinju. To je... Ćerka voli, ona uživa u tome, sin još polako izbegava te stvari, ali čini mi se da je to suština da ih naučimo da snose odgovornost za sebe i za svoj život. Iako to nije lako, ostavi ih same, sat vremena, bit će na telefonu. Naša deca nemaju društvene mreže. Ja sam rano spoznao da, ja ih nisam imao do 2019. godine, ili 18. Kad je počeo COVID, kad je počeo tako. Pa sam onda iz dosade, žena moja rekla, ajde da vidimo, pokaže ljudima šta ti radiš, istražuješ tu, možda bude interesantno. I tako je počela kao neka njena ideja. Vrlo brzo sam spoznao da to nije bila najpametnija odluka u ovom životu. Postati dostupan javnosti i svemu, ali... Ima svoje mane, naravno. Ima svojih mana dosta. Ima i prednosti nekih koje te... Mene možda plaše. Plašili su u jednom trenutku. Zašto bio? Kad sam došao u Crvenu zvezu 2010. godine, poleteo sam bio. Mislio sam, to je to. Sad sam ja glavni. I to ti se brzo obio glavu. Da. I onda kad dođe neka prva pažnja koja se događa na ovim društvenim mrežama, ti u jednom trenutku pomisliš, aha, ali sam naučio lekciju koja ujede zmija i guštara se boji. Pa sam počeo vrlo brzo sebe da spuštam, kažem polako. Ej, sloni to sa strane, ovo je jedan svet, ovo je drugi svet. Ovde ja sam nekoliko puta teo i da prekinem te društvene mreže, ali onda uvek se neko pojavi, neko dođe, molim te nastavi, žena moja pokaže nekoliko mailova od ljudi i tako dalje. I onda sam i ja počeo da uživam u svemu tome neki način, jer sam počeo da upoznajem ljude koji su neverovatni, fascinantni ljudi. Takve sam ličnosti upoznao koje imaju ideje koje su neverovatne.
U biznis pričama si rekao, moram da te citiram, ljudi su sjajna bića. I sad smo se toga dotakli. U kojoj meri to stvarno veruješ? Kakvi su ljudi? Da, jel stvarno vredimo? Ljudi su fenomenalni. U istom trenutku neko može da ti bude najbolji prijatelj, da te gura, da ti da krila, a opet ta krila može da ti skreše. To se dešava često i u tim bračnim odnosima, već pričamo o njima. Čovječe, to su jako bitne stvari u životu, kad malo bolje pogledaš. Da stekneš odgovornost prema životu, da izabereš dobrog partnera, to sam i napisao u knjizi, pravi izbor je zašto? Pa moraš da izabereš dobro, moraš. To je bitno za tebe. Odjedno bi ta osoba koja je tvoj prijatelj, saveznik, saradnik, najbitnija na svetu, probudiš se i imaš pored sebe tlačitelja nekog koji te svaki dan tamniči, koji te muči, koji te... Ti si stao zarobljen, ne možeš ni levo ni desno. Tu ste, ni njemu nije lepo što te čuva, ni tebi nije lepo što si čuvan. Odjednom ste u nekoj borbi, u nekom vrzinom kolu. Ne znate što dalje. Dobro izaberi. Nemoj da bi... Moja baka je davno rekla, sinko, kad se ženi, pazi na karakter. Te stari ljudi imaju te izreke. Vidio si kroz knjigu, ja pratim izreka dosta. Šta one znači, koliko ih nauka danas objašnjava. Sjajno ih koristiš, da. Karakter je jako bitan. Pa moraš da znaš sa kim ulaziš i stupaš u brak. Za koga se udeš, za koga se ženiš. To moraš da znaš. Na kraju, kad si već to uradio, izabrao si. Sada to treba očuvati. Jer ti ne znaš, to nije ta osoba koju si ti oženio pre 9 godina. Ona je postala druga osoba. Sada, nakon 9 godina. I ti si drugi čovjek. Od čega zavisi? Prevashodno o sadržaju koji su nesvesni u našem mozgu. Imaš mnogo stvari koje donosiš odluke nesvesno, nego nesvesno. Ko na tebe utiče? Sve. Od reklama, prijateljica, to mi je najfascinantnije kad vidiš, recimo, jedna devojka se razvede i počne se družiti sa nekima koji su u braku i nakon nekog vremena ćeš vidjeti da će još nekoliko njih prijaviti da imaju probleme u braku. To je istraživanje, jedno sjajno koje je rađeno. Ja kad sam ga čitao nisam mogao da ne verujem da smo zapravo toliko lako možemo da nas povuku neki drugi ljudi. I ljudi su sjajna bića, nevjerovatno. Mogu da budu spektakularni, samo ako rade na sebi. To je najbitnija stvar na svetu. Rekao mi je sveštenik pre par mjeseci, preminula je od moje supruge, baka, tetka, jedna divna žena, zaista divna žena, i sveštenik prišao mi je, sveštenik prepoznao mi je, rekao mi je, Srđane, znam te, pratim te, i to je jedna lepa stvar, i rekao je ovako, i nama pravoslavlje danas kaže jednu stvar, mi kad se vratimo, vraćamo se kao iste ličnosti. To je ta lepota. Ne kao neki duh, kao neka, ne znam, neka druga stvar. Nego vraćamo se kao ista ličnost, sa istim osobinama. Kakav posao, shvatio sam. Razviti sebe maksimalno. Što bolje dočekati taj trenutak i taj moment. Što svesni, što otvoreni, što promoćurni. Taj posljednji trenutak. Da. Treba ga dočekati na pravi način. Na njega se treba ozbiljno spremiti. I ne samo to. Nego, ako, slušajući, ja sam pravoslavac i poštujem sve religije, poštujem sve vere. Dopao mi se ono što je rekao car Ašok u Indiji. Svako mora da poštuje svoju religiju, a onaj ko poštuje svoju na račun što unižava tuđu, ili što veliča svoju tako što unižava tuđu, kazna je smrt. tako je to dao zakon ozbiljan. Ja poštujem sve religije. Mi smo pravoslavci i poštujemo sve. Čini mi se da Bog ima specijalno mesto negde u mom životu i mom srcu i uvek je bio tu i dao mi je neke poteškoće, neke neprilike, neke stvari. Nisam uvek bio možda nisam bio fair ni prema njemu, čini mi se naš otac. Kako se ti prema svom detetu ophodiš, prema svom sinu, prema svojoj ćeri. Šta želiš za nju i za njega? Da postane najbolji mogući, da ispuni svoj potencijal. Tako i naš otac za nas vjerojatno želi da postajemo najbolji mogući. Dobri, empatični, pravedni, hrabri. Se borimo protiv zla. Ne uspe svako u tome.
ne uspe i naša deca, ne uspeju u raznim stvarima, pa im dajemo nove šanse. Stalno im uvek smo tu za njih. Ne možeš da izgubiš ljubav prema svom detetu. Kako da izgubiš tu ljubav prema njemu? Uvek mu daješ novu priliku. Mene to, zaista me to dotakla me ta priča koju mi je rekao sveštenik i tad sam shvatio da još jače moram da počnem da se bavim sobom. Evo ga, još. To je jako lepa percepcija hrišćanstva i pravoslavlja. Baš mi se sviđa. Nisam na taj način razmišljao. Zamisli, ti se vraćaš jednog dana, dolaziš kao isti. To je tvoj karakter. Šta si ti odlučio da ćeš biti u ovom životu? Odlučio si da odbijaš sve, odbacuješ sve ideje. Budeš neki kritičar društva koji vređa sve, koji ne daje ničemu šansu. Tak, to si ti. A hajde da razvijem sebe na mnogim, u mnogim segmentima. Hajde da postajem mnogo otvoreniji ka idejama. Da postajem radoznaliji. Da postajem bolji čovjek. Šta to znači zapravo? Kako postajem bolji čovjek? I mislim da je naj... Ljudi stalno govore šta je najteže za čoveka da ima. Najteže za čoveka nije bol, nego frustracija. Frustracija je nešto najgore što čoveku može se dogoditi. Ja sam imao i bol, imao sam i frustraciju i znam, to su slični mehanizmi u mozgu. I bol i frustracija, i bol i frustracija iniciraju agresiju. Što je jako bitno. Pogledaj saobraćaj se. Iz frustracije dolazi najviše agresije. Frustracija je toliko teška i toliko kompleksna emocija, toliko kompleksan doživljaj koji ti imaš unutar sebe i njega je najteže, što kažu, raščivijati. Najteže ga je razložiti. Zbog čega si ti frustriran? Na koji način? Zašto? I ako to hrišćanstvo nam govori tu jednu priču, ti moraš, dobro je za tebe, sine moj, da razviješ sebe. Da. To je dobro. Znaš, kad si rekao šta je najgore moguća emocija, recimo u Japanu, odnosno u istočnjačkoj, toj njihovoj kulturi, je sramota i stid. To je za njih najgora moguća emocija koju mogu. Što, ono, to se vidi i kroz njihovo... Kulturološko nasljeđe. Da, to je kulturološko nasljeđe, da, od pamti veka, ali to se vidi i u njihovoj umetnosti i tako dalje. Ja, već dobrih 15 godina radim sa delfinima, ti to znaš, i imam jedan veoma poseban odnos prema životinjama i sad ću te upoznati i tebe i gledalce i slušalce Nikole, radim kanala Kovin. Gde je Majlo? Majlo, aj dođi ovamo. Majlo, dođi ovamo zato što imamo jedno pitanje koje se tiče tebe. Dođi, sine. Donesi ga Jagoda, vidi ga, probudio se bebana. Dođi, sine. Dođi, sine moj. Ovo je Majlo. I sad... se probudio bebo moja. E sad, znaš, koja ti je fora kod Majla? Juče sam ga posmatrao, ja sam rekao, uvrstiću i to u današnja pitanja. Negde oko ponoći mi smo izašli tamo na Kej, kod nas u Novom Sadu, i on ima jednu neverovatnu sposobnost, juri na sve strane, igra se s drugim kučićima, skače, veseli se, i onda dođe kući i... nešto pojede, malo popije, malo vode i on posle 3 minuta spava. Šta je se, znači, ti nešto da kažeš? I on spava. E sad, zašto je to kod životinja njima tako jednostavno i tako fantastično, a mi ljudi, evo recimo sad, ja kad završim ovaj podcast sa tobom, znači treba mi prvo par sati da se spustim, je li tako? Ne mogu da idem, trčim kući pa ću da spavam i tako dalje, nego ćemo da odemo negde na pivce ili ću sednem u voz, pet u Novi Sad pa ću gledam neki film ili, znaš, ono, nema teorije, ću sad da legnem ovde na ovu sofu iza kamera i da zakuntam, ono, mrtav vladan. Što i njemu nije nikakav problem. Šta s time hoću da kažem? Mislim da generalno mi od životinja jako puno možemo da naučimo. Ja sam svašta nešto naučio od delfina sa kojima radim i sa kojima sam radio. Zašto ne koristimo dovoljno te mehanizme? Znaš, svet životinja je zapravo toliko fascinantan i toliko divan. Mi smo nekako našu planetu uzeli za nas, kao naravno verovatno najbolja bića i trebamo da budemo jednim drugima naša omiljena bića i da se čuvamo. Međutim, ja sam neko ko je poklonik toga, trebamo da se brinemo i tekako i o njima. Gordon Gallup je napravio eksperiment
o svesnosti životinja. Tebe da vidi da li životinje imaju svest o sebi. Mm-hmm. I postoje eksperimenti, dokazuje da sisari itekako prepoznaju sebe. Da. Oni imaju svest o sebi. Ogledalo. Da, ogledalo, tako je. I mi imamo mačku i psa. Mačka je od moje supruge, taj Garfi, neki čudan mačak koji dolazi samo kada on hoće. Mačka koja se ne mazi, koja ne, on kad dođe, on bop, i to mačka, je to. Da. A pas je Beagle koji, to je toliko dobro stvorenje. To je neverovatno koliko dobrote. On je u stanju sve da oprosti, sve da, maj, neverovatno koliko dobrote ti vidiš u tom nekom biću. I za čovjeka koji je pametan, on može da uči iz svega. Onaj koji hoće, onaj koji neće, stvar izbora, što je rekao Mark Leichner, sve je stvar izbora u životu, šta ćeš da radiš. Da li ćeš da učiš iz nečega ili nećeš da učiš ni iz čega. I mislim da je dobro ako čovjek ima negde razvijen taj deo sebe da želi da nauči iz svega, da nauči iz različitosti takođe, da prihvatiš stvari koje su različite. Šta je to loše? Neko, danas imamo i u izborima partnera, u izborima pola, svako nešto voli što je njemu milo, što mu godi, što mu pripada. Prihvati tu različitost. Negde, ako prihvatiš i ako razumeš postupke određenih ljudi, kao da si otvorio jedan novi deo sebe, otvorio si jedna vrata koja su dugo bila, ti si mislio zaključana, zapravo bila su stalno otvorena. Ali nisi nikad znao da su otvorena. Otvorio si ih i saznao si toliko toga. Otvorio se novi svet. Radoznalost je crta karaktera koju napređuje život. Ko ima i ko može da neguje. Znaš da postoji 7 crta karaktera koji ako posjeduješ, to je snaga karaktera, od 24 snage koje su procenjene, ako posjeduješ tih 7, ti si uspešan u svakoj sferi života. Socijalna inteligencija. Dakle, sposobnost da se prilagodiš ljudima, da se družiš, da sklapaš prijateljstva, poznanstva, to je dobro imati. Samoregulacija, kontroliš i sebe, prefrontalni korteks mora da bude jak, da premosti tvoje impulsivne radnje. Dve jako bitne u samom startu. Zahvalnost. Budi zahvalan stvarima koje imaš u životu. Zahvali se. Ako si zahvalan, šta pokazuješ? Da možeš da podneseš ono što imaš. Da ti još nek dođe još slobodno. Ja sam zahvalan na svemu što imam. Uradi to za sebe. Istrajnost. Istrajnost ka dugoročnim ciljevima. Ne ide ti. Frustracija, agresija, samokontrola. Ti premostiš to. I dalje istrajnost. Sve su povezane kao nekom magičnom mrežom su upletene. Jedna padne, druga te izvuče. Entuzijazam. Strast ka tim ciljima koji su dugoročni. Mora da imaš strast ka nekom cilju koji dolazi. Da znaš da je to tvoj potencijal tamo. Da li ćeš nositi jiu-jitsu dres ili majicu FK Zemun ili neku drugu stvar, ali to je ono što tebe, što te vodi ka nečemu, vozite ka nekoj priči koji za tebe značaja. Samo ih uzmi ih, svrsta ih i radoznalost. Crta koja ti daje mogućnost da istražuješ, da budeš otvoren ka raznim idejama. I taman kad misliš u jednoj si omanuo, druga te izvuče. Taman jedna malo zataji, treća se pojavi. Šta je dobro kod karaktera? Ako se fokusiraš na jednu crtu, takva osoba može da postaneš. Fokusiraj se na radoznalost. Pitaj, kako voz kreće? Kako se kreće voz? Kako nastaju zvezde? Istraži, pitaj. Ljudi danas žele da znaju čime da se bave, a nisu bili dovoljno radoznali. Moraš da pitaš, da postaviš mnogo pitanja, da bi znao šta te zanima u stvari. Gde hoćeš da ideš? Da li je ovo tvoj poziv, podcast? Postavio si milion pitanja sebi, drugima, vidiš da uživaš ovde. Neku strast imaš. Baš te briga što to još uvek nije ni isplativo i ne ide i neka svoja priča, ali ti imaš ka tome strast. Zašto? Već vidiš sebe za 5 godina. Sediš ovde, mnogo sponzora, ljudi uživaju u tome, javljaju se ljudi, ovo je fenomenalno iskustvo, mi sada imamo priliku da nas slušaju neki momci i devojke pored ekrana i da čuju kako ti ja razmišljamo. Oni će doneti neke svoje zaključke. Reći će vam, ova dva momka pričaju totalne ludosti. Ali jedna stvar je bila dobra. Hajde da to za sebe uzmem.
razvijaj svoj karakter. Pazi s kim se zabavljaš. Proceni dobro karakter. Ne možeš da ga proceniš odmah. Na početku je maska. Zato je kineska poslovica kaže, ljubav je slepa, ali ti brak otvori oči. Dugo vremena s nekim provedeš i upoznaš sve njegove mane, sve njegove vrline. I to je dobro. Što kažu, moraš da posmatraš osobu s kojom želiš da živiš pažljivo. Pažljivo kakva je. Kako se ponaša, kad je ljuta. Kako kontroliše sebe. Meni je fascinantno da jako lako promašimo. Ljubav i zaljubljenost. Ja sam imao, učio sam iz loše veze pre braka sa mojom suprugom Marijanom. Mi smo se upoznali u augustu, nakon 4 mjeseca venčali i zajedno smo 13 godina. A pre toga sam imao vezu 3 godine, gde sam ja bio za nju pogrešan izbor. Ona za mene pogrešan izbor. Ja sam želeo da joj dam prostora mnogo, da ne budem sad čvrst muškarac. A njoj je trebao tako neko. Mi smo ušli u igru bez granica. Niko nije znao ko je u tom odnosu. Kad smo izašli, oboje smo procvetali. Dakle, pogrešan izbor, pogrešan trenutak. To su prave stvari, ali samo posmatrajući pažljivo sebe i osobu s kojom želimo da živimo, i prijatelje, i saradnike, ti možeš da znaš gde si krenuo. I ne samo to, istinski verujem, ovo je univerzalni princip za sve. Ova knjiga je jednostavna. Toliko mi je bilo teško da je napišem. Mnogo teško. Da sam je pisao u nekoj drugoj formi, kompleksnoj, bilo bi mi lakše. Ovako je jednostavna, jako za čitanje, prosta. To su principi univerzalni života. Vizija. Napravi viziju. Vežbaj svoju viziju. To nije teško. Vežbanje vizije je zapravo treniranje karaktera. Ko želim da budem za 10 godina? Nije bitno zanimanje. Kako vidiš sebe? Kako sediš? Kako pričaš? Kako razmišljaš o svetu? Kako se osjećaš u svojoj koži? Kako ustaješ sa stolice? Kako šetaš ulicom? Kako pozdravljaš prijatelje? Koliko ceniš prijatelje? Ko je ta osoba? Pa postani ta osoba bar 5 minuta u toku dana. Ta neka mala osoba, eto, koja za 10 godina, koju si ti u svojoj glavi namestio. Ti treniraš osobine neke koje trenutno nemaš. Možda imaš neko, ali nije dovoljno razvijena. Ali ti se toliko dopadaju te osobine koje ta osoba ima. Ti, za 10 godina, da si u stanju da ih vežbaš svaki dan, marljivo, predano. Ta osoba je, ti želiš mudrost. Mudrost se ne stiče tako što postaješ samo stariji. Mudrost se stiče voljom za učenje, to je ljubav ka učenju, ka edukaciji, radoznalošću, disciplinom. To je mudrost. Kad vežbaš te 3 stvari, dobijaš mudrost, teo ne hteo. Univerzalni principi života koji važe kod svakoga. Međutim, nažalost, toliko ličnosti, toliko, svako od nas je sekvenca određena crta karaktera, dobrih, loših. Imamo 200 kognitivnih pristrasnosti, bijesa. Gledao sam istraživanje koje, uvijek se zamislimo oko nečega, rađeno je na ljudima koji su religijski nastrojeni, razne religije, hrišćanstvo, budizam, tako dalje. I tokom dana su im prikazivani simboli subliminalno, religijski. Šta se pokazalo? Da su oni postali darežljivi taj dan. Sa druge strane, ljudima koji nisu religijski nastrojeni, su isti ti simboli pokazivani i prikazivani, isto subliminalno, oni nisu postali darežljivi taj dan. Dakle, simbol. Sad samo izađi na ulicu. Imaš svoje neko verovanje o nečemu. Milion simbola je oko nas. Ono što danas vidiš, sutra tvoj sadržaj nesvesni koji je pokupio, ti ćeš to uraditi i napraviti. Toliko smo krhki i toliko smo negde sugestibilni raznim stvarima. Za vreme rata, znaš kako su nacisti prikazivali Jevreje kao
kao glodare, kao pacove u kaputima. Uh-huh. Jer to pravi odbojnost. Glodari asociraju neku bolest. Teli su napravili odbojnost. Propaganda takozvana. Uh-huh. Dakle, krki smo jako. Jako. Jako smo krhki. Ja sam krhk na mnogo mjesta. I mislim da sljedeća tema o kojoj bih volio s tobom da razgovaram se tiče jako puno naših slušalaca i gledalaca, a tiče se na neki način i mene lično, a to su poroci. Izbjegao sam u životu, mogu da kažem, dosta uspješno većinu poroka. Nisam se nikad navukao na kocku, na droge, na ne znam ja šta. Hajde, volim da pijem pivo. Malo ga nekad i preteram, moram iskreno ti kažem o tome. Voleo bih da je to manje, ali ono, znaš, volim da se družim s ljudima, volim da idem po tim pubovima. Pa onda ono, 1, 2, 3. Do 3 bi sam sebi možda još i tolerisao, ali onda ide bambala 4, 5, juhu, jupi. Tarzan, i dosta sad, ajde, mogu da kažem da dosta dobro ja to ukombinujem sad i sa treninzima i tako dalje, da mi što manje šteti, ali nisam preterano sretan sa tim. A verujem da mnogi ljudi koji nas gledaju imaju možda i veće probleme. Među mladim ljudima dosta je rasprostranjen jedan vrlo veliki problem i dosta jak porok, a to je kocka. Pa onda imamo drogu koja se na neki način, čini mi se, čak medijski sad na zapadu favorizuje u odnosu na alkohol. Znaš, no, ok, kao duvajte, kao vrate, ono, utra, super, razumeš. Ja se s tim ne slažem, pogotovo mislim da mladi ljudi moraju da budu jako oprezni sa tim takozvanim lakim drogama, jer nisu one uopšte tako lake. I tako dalje, i tako dalje. O teškim drogama da ni ne pričam, koja je to katastrofa i koja se opasnost iza svega toga krije. Sa tvog aspekta, kao neko ko se bavi rehabilitacijom, ko se bavi poboljšanjem kognitivnih sposobnosti, ko se bavi raznim vrstama terapije, kako se boriti protiv zavisnosti i protiv poroka koji izazivaju zavisnost? To nije moja uža specijalnost, znam o tome dovoljno toga. Postoji neki neurološki put i sistem u mozgu koji je zavisan, dosta je kompleksan i ljudi je možda bio dosadan da se o njemu priča, ne pretvorimo u neki čas anatomije i fiziologije. Ono što je interesantno, mene je tu privukla i okupaciona terapija iz tog razloga. Jer sam vidio da okupacijom ti možeš da učiniš da neko poželi da promeni svoj život na neki način. Kad su u pitanju bolesti, to su bolesti, hteli da priznamo to ili ne, to je tako. Moraš sam da doneseš odluku. Da želiš da prekineš to. To je prvi korak. Sam. Mnogo puta porodica inicira neke pokušaje i sve to se ne završava tako često uspješno. Onog trenutka kad čovjek sam odluči da nešto uradi, on je aktivirao jedan deo kod sebe koji je ostao nekom zapećku. 99% života ti obuzme to nešto. Imao sam priliku i da odrastam u blizini tako nečega. 1% tebe je razuman. 99% nije. Kad najde stimulus. On se pojavio i gotovo. Sva su kola premoštena. Prefrontalni korteks ne može da kaže pazi se, ovo je glupo. Zažalit ćeš za 5 sati, za 9 sati, za 5 dana. Nemoj da radiš to. On ne postoji. Kolo je premošteno. Prava okupacija, set rutina pravih,
kod čoveka koji želi da sebe isključi iz svega toga, počinje upravo to. Od tvog jutarnjeg ustajanja, kada se budiš, šta prvo radiš? Kako da izoluješ sebe od stimulusa? To je jako bitno isto. Možda je društvo stimulus. Možda je stimulus televizor, možda je dosada, možda bude mnogo nezadovoljstvo unutrašnje, slaba tolerancija na frustraciju, na razne stvari može da bude u pitanju. Možda je to neki beg od nekih slabo procesuiranih emocija. Odluka. Želim da promenim neko ponašanje. Isključi sve stimuluse koje možda uradiš. Nije ni čudo da su ljudi nekada u prošlosti išli u šumu na 20 dana da budu sami. Zatvore ih sami u šumu i tu si. Evo sad, nema stimulusa. Zelena boja pravi neki čudan sistem na naš nervni sistem. To je pravi neki čudan efekat na naš nervni sistem. Znamo teorija biofilije koja govori o toj zelenoj boji, o njenoj koristi. Da. Znaš da zelena boja ima najviše nijansi? Nisam znao. Da, ne postoji ni jedna boja u prirodi koja ima više nijansi od zelene. Zato je zeleno platno možda i u, je li tako? Ne znam da li to povezano sa tim, nego mislim da je to više povezano sa florom i faunom kako funkcioniše. Pa su se onda tu desile neke mutacije, nemam pojma. Priroda je fenomenalna. Ili ih je Bog stvorio baš na takav način, sad ko šta veruje. Da. Priroda je fenomenalna i verujem da za svakog čovjeka ona ima neke odgovore i neka rešenja. Ja sam tako isto uradio. Evo sad ću kad završim sa tobom večeras ovaj intervju, sutra imam jedan sastanak i onda ću da na sajmu knjiga ću biti 2 dana. Idem 5 dana, idem u planinu, na Taru idem, mm-hmm. 5 dana. Koliba, ja, sveska, papir i tišina. Wow. Niko više. Blago tebi. Kako se to organizuje? Znaš, ti kažeš često u svojim intervjuima i podcastima, ljudi idite u prirodu. Znaš, jedno kaže, pa važi, išao bi ja u prirodu, ali gde da ode čovek? Kako početi sa tim? Znaš, mnogi ljudi nisu otišli ni da se prošetaju na Avalu ili Frušku goru, ako su iz Novog Sada. Znaš, a ti im sad kažeš, ej, ja sam, brate, u Kolibi 5 dana na Zlatiboru. On kaže, brate, kako da nađem Kolibu na Zlatiboru, da ću biti sam 5 dana? Zlatibor nije dobro mesto, to je prva stvar. Dobro, mislim, pretpostavljam, sad je to se malo izgradilo tamo i postalo dosta komercijalno, otko znam, ali dobro gde je da ljudi bilo... znaju da je tišina je jako glasna. Tišina je buka. Filozofski malo aspekt, moram tako da kažem. Da. Prvi put kad sam proveo vreme sam, noć u Kolibi, nisam mogao da spavam od te buke, od buke tišine. Zuji, crči, cići na 100 strana, šta se događa, čuješ crčke, čuješ lišće, čuješ sve. Neka tišina samoće, jednom si sam tu. Mm-hmm. Zavisi šta čovjek hoće da postigne. I uvek ako želiš da upoznaš sebe najbolji mogući način, da saznaš šta želiš od života, moraš da se skloniš od stimulusa. Često govori moraš, čini mi se da je to bitno. Neki će kažu ne moraš ništa u životu, ne moraš, istina, ti možeš kako ti hoćeš, ali... Ja bih volio da kažem, bilo bi dobro da se ugasiš od svih stimulusa koji dolaze ka tebi. Moja supruga je razumna i ona nije taj tip kao ja, nju ne puni priroda. Nju aktivira nešto drugo. Ona voli da uđe u dnevnu sobu i da provede vreme u dnevnoj sobi svojim biljkama. Nju to je nje neki sistem. Povuče se. Ona zna, danas mi je rekla, moraš da ideš 5 dana negde malo da se resetuješ. Već zna da je to su moje baterije. Odem, samo se ode. I ugasiš sve. Nema telefona, nema ničega, ništa nema. Samo ti. Nađeš neki smeštaj negdje. Smeštaj. Ima uvek udaljenih koliba koji su negdje u nekoj Stara planina, Tara. Tu si, sam si. Prvo ti bude malo dosadno, pa pogledaš u džepu gde je telefon, nisi ga ponao. Šta sad? Šta radim sad? Pa malo prošetaš u krug, pa onda sedneš, pa legneš, pa ustaneš. Pa nešto moraš da pojedeš. Dosada se aktivira, nešto moraš da jedeš sada, pa nisi polon i hranu. Moraš da napadiš nešto sam sebi, a polon se samo neke namirnice osnovne koje te čak ni ne zasite. Prva 2 dana bude najveća borba čoveka i čovek. Najde emocije počinju da
težiš ka nečemu što ti je svakodnevica, nešto radiš svaki dan, nekim stimulusima koje imaš, nekim navikama, to je navika, set ponavljanja koje radiš svaki dan, misli koje imaš, ono što radim ja treći dan ili već počinjem da radim prvog dana, počinjem da pišem svoje misli. One koje me uzrujavaju, koje ne pripadaju mom potencijalu. Nekome je to dosadan posao. Rad na sebi, to je dosadan posao. To nije neka blještava svetla velikog grada, to nije to. Rad na sebi je dosadan. Mali ćumez, bez igde ičega, ti, tvoje misli, prošlost, budućnost, izvoli, uradi sa tim nešto. Napravi. Ja zapisujem svako jutro kada ustanem, zapisujem sve što im padne na pamet. Čim otvorim oči. To mi je prvi ritual. Čuo sam davno od jednog čoveka da na taj način ti izbacuješ sve iz svoje glave od ranog jutra što ti dolazi. Kad sam radio to 2006. 7. 8. 9. ne znam koje godine, zaboravio sam. Prvih 10 dana sam pisao samo slovo A. Nisam znao šta da pišem. A. Pišeš A dokle god ti padne na pamet. Pa je došlo slovo B, pa dž, pa odjednom počinju reči, neke se pojave. I onda nakon nekog vremena počinju da izlaze neke gluposti iz tvoje glave. Trebalo mi je mjesec dana da počnem da pišem poeziju. Čim se probudim. Nakon nekog vremena sam počeo da pišem neke stvari koje tek, kojima nisam ni razmišljao. Ustajem, napišem, danas idi do centra grada. Malo proštaj tamo, vidi neke stare ljude s kojima nisi se vidio dugo. Porazgovaraj sa njima. Počeo sam dajem sebi instrukcije šta bi za mene bilo dobro da uradim, da učinim. Tako počinjem moje jutro. Kad sam sam, onda ustajem, ide hladan tuš obavezno, ili hladno bure, pripravim se kroz neko disanje, hiperventilacija uglavnom se uradi jedna, dve serije, standardno. Uđem u bure, uglavnom imam taj mali uređaj koji meri prefrontalni korteks, njega zakačim na glavu. Imam jedan sat Garmin koji meri moju frekvenciju, imam i jedan aura prsten koji mi pokazuje srčanu varijabilnost, i onda to sve povezujem, uđem u burence, tu ostajem 4 do 7, 8 minuta dok ne počnem da se tresem prvi put ti male podrhtavanja. Izađem, radim trening snage, 25 do 30 minuta nakon toga, to je najbolje za hormone, to je balans hormona, nevjerojatno se događa, to je sjajna stvar. Nakon hladne vode, automatski trening snage, fenomenalno. Završavam to, idem u šetnju, šumom, prirodom i razmišljam malo o sebi. Gde sam omanuo, gde bih volio da stignem, razmišljam o nekim greškama koje sam imao. Vraćam se, pravim ručak, to mi je prvi obrok koji radim, pripremim ga lagano, volim da bude sve pedantno, precizno. Naravno, ta koliba mora bude uredna uvek, to je kod mene broj jedan. Dugo sam živio sam, pa sam naučio kad isprljam tanjer, odmah ga operem. Kad ustajem iz kreveta, namestim krevet. Kad stavim patike u koso, stavim ih paralelno. Ti mali koraci kad nekom organizujem životu. Organizuj, sredi haos da dođe red. To je tako. Napravim ručak, ručam, u tišini uglavnom to uvijek bude, nemam s kim da pričam, to je tako. Operem sudove, sve sredim, dolazi druga šetnja posle podne. I uglavnom ti poslepodani sati su zaduženi za kreativnost. Što je rekao Lav Tolstoj, u meni se nalaze dva čoveka. Jedan kreativni genijalac koji se budi noću. On je noću aktivan i budan. I drugi kritičar koji sve osujećuje, a on je aktivan ujutru. I to je istina. Ujutro imam tako, to jest uveče imam nekad tako sjaje neke ideje koje mi tako legnu priju i duši i senzibilitetu i svemu i ličnosti moje, što je rekao Lauge Rasmus, kapitan danske reprezentacije, nisam stvoren za stres i za haos. A kad ustanem ujutro, ovaj drugi kaže, ma to nije dobro. To ti je bila glupa ideja. Tako da večer koristim uglavnom za neke kreativne ideje, za pisanje i ne dozvoljavam onom ujutru da to osujeti. Jer njega sam okupirao navikama i rutinama koje mora da uradi. Spavam, uglavnom se vidim s nekim prijateljima uveče koji tu budu na planini, tu je Boris Šimurina koji tamo živi. Ne svako večer jednom ga pozovem pa pričam s nekim ko tu bude, volim da porazgovaramo s ljudima. Jednom večer uradim to.
čini mi se dobro da čuješ mnogo toga od nekih ljudi koji su odlučili da žive tako prirodno. Malo porazgovarati o nekim temama o kojima nema prilike da se priča svaki dan. Idem da spavam rano, budim se kad sunce izađe i naravno dane ne provodim ni sa kim, samo budem sam. I kad se vratim negde, jasnije mi bude šta želim od života. Kao da se sve namesti. Nisam... Znači, to misliš da je poenta tog boravka, da provališ jasnije šta zapravo želiš od života. To je cilj. Izolujem primarni, sebe primarni od stimulusa. Vidio si simboli šta rade na nas. Ja sam religiozan, meni će da učinje simboli religijski da budem drživi. A šta je s nekim drugim simbolima? Šta je sa svetlima, šta je sa bukom, šta je sa... Kako će moja amigdala da prime sav taj emocionalni nadržaj? Kako ću izbacim to sve? Ću biti besan, frustriran. Samoća je fenomenalna. Nije ni čudo što su ljudi u prošlosti, u istoriji, u raznim mitovima i legendama išli da budu sami. 5 dana, 10 dana, 40 dana, mesec dana da budu sami. Samoća ima, previše samoća također, komplikovano jako, kompleksno je. Ali dovoljna doza samoće te taman isključi od svih da shvatiš šta je zaista bitno. I to nije ona stvar, ja često pomislim kad ustajem ujutru, koliko je ljudi živjelo na ovom svetu pre mene. Ne znam ni ko su bili. Koliko civilizacija se uzdiglo i propalo. Ko je živeo na ovom mestu pre 300 godina, ja ne znam. Odjednom dobiješ zadatak da život je dragocen. Neguj svaki trenutak. I priroda ima neku magičnu formulu za ljude. Kada ostaneš sam malo. Samo kao da te vrati na ta podešavanja fabrička i ti kažeš šta je za mene bitno? Da odem kući i da poljubim moju ženu onako strastveno kao nisam to dugo radio. Kao da sam se uvukao sam se u neku čauru. Svađamo se oko nekih gluposti, prepiremo se svaki čas, iako smatram da su prepirke dobre, da postavljaju granice, ali nismo se dugo zavodili. Zapišem to odmah. Drugo, čovječe, deca mi pričaju posljednja 2 dana neke stvari, ja ih gledam, a o nečemu drugom razmišljam. Budi prisutan kad s njima pričaš. Treće, zvao me prijatelj, nisam mu se javio. Zovi čoveka, da vidi šta radi. Vidi se sa njim. Bukvalno nakon tih nekoliko dana dobijem listu prioriteta i neko će da kaže meni to i ne treba. Ja to mogu da odredim odmah sad, bez da idem u prirodu. Nema šanse. Što kažu no way Jose, nema teorije. Mene si sad, ja bi sad ono, odmah bi se sad presvukao i obukao one gilje za planinarenje i štapove i odmah bi išao. Mene si apsolutno ubedio da je to nešto što treba probati. Imao sam period u životu gde sam imao takve iskustva, doduše nisam dugo se baš osamio i sad ovako motivisan tvojom pričom i tvojim primjerom imam želju da to ponovo uradim što pre. Znači, mislim da nisam jedini koji se tako osjeća, mislim da mnogi slušalci i gledalci su sad... Nakon što si ti toliko plastično sve to opisao i nakon što si nam zapravo dao cilj svega toga, vrlo jasan cilj koji je, ono kao, posami se, iskontaj, šta je to što ti zapravo želiš? Jer u celom ovom našem ludilu stimulusa, kako ih ti nazivaš na ovaj ili na ovaj način, to je jako teško definisati. Znaš što mi je interesantno najviše u toj čitavoj priči? Imao si nekad svađu sa partnerkom? U životu. Imao si. Ja? Da. Nemoguće. I ti znaš, nakon 4 minuta te svađe, ti znaš da je to glup put. Da. On nikakvog smisla nema. Međutim, ti ne možeš da se zaustaviš. Produbljuješ temu. Tačno znaš koju reč izgovaraš. I tačno znaš da te ona uvlači još u više nevolje. Još u više problema. Da, ali ne možeš. Moraš. Izgovaraš. Da, moraš. Da. Istog trenutka. I ti znaš da te to vodi u destrukciju čitavog dana.
loše misli, u loše, kasnije loše postupke. Posežeš za nekim lošim stvarima u svom životu. Međutim, kad si sam u prirodi, ti primećuješ svoje negativne misli. Ali one nemaju šanse. Jer sad tvoj ego nije, nema strah da će biti skrhan i srušen pred nekim drugim. Ovo si ti. Ego nema tu šta da traži. I njemu je stalo do tebe. I on hoće da im bude bolje. Kakve negativne misli? Ja hoću da bude moj potencijal. Kad je tu neko drugi, on kaže ček, sad ću ja da popustim, nema šanse. Zato je samoća fenomenalna da čovjek ojača. Zato i decu na kraju ubacujemo u vrtiće da bi se socijalizovali. Naravno, da. Koliko sad ljudi, ti praviš i kampove, jel tako, na Tari često, kako tu ljudi mogu da te pronađu, da se uključe u ceo taj program? Mislim da ćeš i kroz ovaj podcast dotaći duše mnogih koji žele da porade na sebi, koji žele da budu bolji, koji žele da se bolje osjećaju. Kako to sve funkcioniše kod tebe? Šta je to što ti ljudima, svojim klijentima, pacijentima, nazovimo ih kako god, nudiš? Kamp ideja moje supruge, koja pažljivo sluškuje, čita mailove ljudi i tako dalje, rekla mi jednu stvar zanimljivu. Ona možda je više izložena ljudima i rekla mi da je njen dnevni broj interakcija 50-50 sa ljudima koji su fenomenalni i sa ljudima koji nisu baš fenomenalni. Svega i svačega ima. I lepo mi je, pričali smo o kampu, šta bi kamp značio, šta bi to moglo da bude. Napravio sam jedan program koji ima zadatak da čoveka isključi i stimulusa. Da ga vrati na jedan fabrički režim podešavanja. To divna priča, sad ću ja tebe da restartujem. Ovo je, ideja je jasna. U 4 dana ti si okružen ljudima koji su došli tu da budu bolji, da napreduju. Jer mnogo vežbe imamo tu. Reću jednu vežbu. Imaš zadatak da posmatraš drugu osobu i da zapisuješ sve o njoj. Čitav dan. Naši kampovi su različiti. Zavisi od grupe koja se... Mi radimo testiranja, selekciju. Prijavi se mnogo ljudi i onda biramo ljude koji su najpribližniji. I tako zapravo pravimo grupe. Nataša i Marijana, njih dve to organizuju, testiraju, prave, rade. Kod mene dolaze testovi, ja pogledam o čemu se radi i tako pravimo grupe. I sad zamisli. Ti si došao tu. Hoćeš da budeš bolji. Hoćeš da napreduješ. Prvi dan ti je ego upaljen. Ti staješ nekim maskama. Upaljen zvuči plastično. On je aktivan. Tu je. Prisutan. Ne dozvoljava ti se izblamiraš tek tako. Ali neko te čitav dan posmatra. I zapiše. Nikola. Sjedi tamo uštogljeno, ne radi ništa. Ena ga. Opet prevrće očima. Obukao se čudno. Radio je to. Napravio je ovo. Dopada mi se najiskreniji sastav o sebi koji si ikad dobio. A niko ne zna ko je to pisao. I na kraju dobiješ taj sastav. Da vidiš o sebi kakve ti poruke šalješ ljudima oko sebe, bez da progovoriš jednu jedinu reč. Pošto je prvi dan kod nas dan tišine, niko ne progovara ništa. Čitav dan. Sve se radi, a niko ne sme reč da progovori. To su pravila. Došli smo tu 4 dana da bismo otkrili ko smo mi od tih crta karaktera. Da imamo koja smo mi sekvenca. Koji si ti kod? Lenj, nedisciplinovan, radoznao, otvoren, sklon negativnim emocijama. Žao mi je, prijatelju, u problemu si ozbiljno. Hajmo da promenimo to. I dogodi se svima. Jedan dan od ta 4 dana, 5 minuta, 10 minuta, 20, 30, oni postanu neko drugi. I to je toliko očigledno. I mi pokušavamo da ih navedemo da oni shvate ko su trenutno. Pogledaj. Kako se osjećaš? Super se osjećam. Zašto? Ovi svi ljudi, ja, nešto se dogodilo.
okruženje ide napred. Ti želiš da ideš napred. I evo, ti si postala ta verzija koja mi ih tu dobro izmučimo. Da. Čoveka možda upoznaš samo kad se on dobro izmori. Kad je gladan, žedan, ispavan. Pokaže pravo lice. Da. To znamo svi. Deo mozga koji je zadužen za hranjenje je zadužen također za agresiju. Da, da. Znači, tu smo, blizu smo. To je na tankim granicama. Tu se svašta dešava, svašta se prolazi. I interesantno je da mnogi ljudi kasnije pošalju e-mail. Procenat je oko 30% ljudi koji se jave kažu da je to na njih uticalo neverovatno. Interesantno je da odmah na početku može se zna koji će ljudi da izvuku iz toga maksimum, a koji neće. Neki se vrate istom životu, rutinama, navikama, ljudima, uvuku ih u misli, a oni prestanu da okupiraju taj jutarnji deo sebe, što je rekao Tolstoj, tog večitog kritičara. Da, da, da. I uđu u istu ulogu koju su bili pre. Ti si glumac, neki glumiš neku ulogu. Ja sam u knjizi opisao kad sam postao glumac svog života, glavni glumac. Da, da, odlično. Na koji način. Kad sam rešio da rizikujem, uradio nešto drugačije. I meni je interesantno kad čujem na kampu imamo borilački sport, također, tu je Slobodan Maksimović dolazi, pa ljudi koji nisu nikada rukavice stavili na ruke, sparinguju treći dan. Naravno, to nije. Ljudi ne misle se da se tučamo, nego to je jedan lagani flow. Da. Znaš koja rečenica bude? Uglavnom, najbolja stvar koja mi se dogodila je bio udarac ovom rukavicom u stomak ili u lice. Ma to lekovitost borilačkog sporta, ti i ja bi o tome mogli da razgovaramo sada satima i satima. I razgovarali smo o toj temi u podcastu koji smo snimili pre nekih godina i po dana. Razgovarao si često o toj temi, bio si da sam u MMA institutu, bio si sjajan o tom. Što mi je bilo zanimljivo kako si ukrotio ovog Tešu. Gagija, da, kako si ga ukrotio, on inače onako, kako je s tobom bio nekako onako chill i kulturiška i fin i dotakli ste se suštinskih tema borilačkog sporta. Međutim, ja bih za kraj ostavio temu koja je meni možda i najdraža, da porazgovaram baš s njom o tome, pre nego što se bacimo na tu meni možda najzanimljiviju temu, sa tobom. Još jednom ću ponoviti, ljudi, kupite knjigu Srđana Zirojevića Iza kiše, možete naručiti kod nje. Imamo još jednog mladog, talentovanog autora koji je napisao roman O Vuku i čovjeku, njegovo ime je Nikola Radin, uskoro izlazi njegova zbirka pripovedaka koja se zove Priča od peska, skoro pa sam zaboravio kako mi se zove knjiga. Sljedeća tema i tema s kojom ćemo završiti naš današnji podcast, by the way, subscribe, to ne moram više ni da vam govorim, ako vam nije teško, Nikola Radin podcast ima i na Patreonu svoju stranicu, imamo čak 4 Patreona, yeah baby, znači ajde, postani 5. A pored ovih divnih knjiga koje sam vam preporučio, pogotovo ova žuta je mene najljepša, ova knjiga Jamesa Nestora, za koju znam da je Srđan Zirojević i pročitao i proučio, na mene ostavila fenomenalan utisak i nju toplo preporučujem. Možda jedna od najboljih knjiga ikad napisanih o benefitima, disanjima i o čitavom fiziološkom procesu disanja. Ja znam da se ti itekako baviš disanjem i da to shvataš kao veoma bitnu tehniku i bitan alat u tvom radu. Ja sam se disanju posvetio što kroz jogu, što kroz Wim Hof metodu, što kroz razno razne vežbe disanja i teorije od onog Buteika i tako dalje. I mislim da je disanje samo po sebi zapostavljeno u našem modernom društvu. Mislim da većina ljudi uopšte nije svesna koliku magičnu moć ima disanje, kako treba disati, kakve vežbe disanja treba raditi, kako treba disati u toku dana. Znam da si ti itekako kvalifikovan da pričaš o toj temi i voleo bih da evo za kraj slušalcima i gledalcima Nikola Radin podcasta predstaviš disanje
onako kako samo ti to znaš i umeš. Da. Volio bi, mislim, je toliko toga rečeno i toliko toga se zna. Ja sam radio istraživanje zajedno sa Medicinskim fakultetom u Beogradu. Imamo epizodu na YouTube-u. Ana Šparović je bila naša gošća u tom malom eksperimentu, gde je imala nekoliko dana tampone u nosu, u nozdravama, i disala je samo na usta. I doktorka Marina je rekla na kraju, kad smo radili ponovno testove rezultate, rekla je da ovo nije moguće. Koliko se njeno zdravstveno stanje pogoršalo samo za nekoliko dana disanja na usta aktivno. Dakle, ta hiperventilacija konstantna koja se radi utiče na nas jako loše. Zašto? Razloga je milion. Knjiga Dah, James Nestor je išao i testirao sve na sebi. Kao što sam radio ja svojevremeno. Kad se setim samo. Nije bilo kao danas. Klikneš, čuješ podcast, emisija, kurs. Kursevi su sjajni, meni su promenili život. Ljudi ne vole kurseve, ja ih obožavam. Toliko toga može se čuje. Prvi put Wim Hofa radili smo, ne znamo kako radim to, pokušavam, ne ide mi. Kupio sam prvo mali oksimetar da vidim šta se dešava, pa sam uzao kapnograf koji meri, koji se ubacuje unutar. Kursevi kao nisu cool, a u stvari se na kursevima desi fenomenalna dinamika grupna. Je li tako? Tako. Šta god da radiš, ako ideš da planinariš, ako ideš na Wim Hof metod, sve. Znaš, ono, ti dođeš kao nije cool. Svi misle da je to kao mnogo zanimljivije naučiti kao ja ću sad sam negde nešto. A ne, to su isto kursevi su ljudi, ali to se opet nadovezuje na ono što si rekao, ljudi su sjajni. Tako je, tako. I ljudi kad ih staviš u takvu grupu, kad imaju isti cilj, onda imaš se desi tako kažu, ma, šta će mi to. Okay. Svako ima svoj izbor. Meni su promenili život. Nisi mogao tek tako. Prvo disanje kroz nos. Kako se diše? Da li se diše abdominalno? Da li grudno? Postoje testovi. Pa vidimo da dijafragma ima svoje funkcije. Pa dijafragma ako uđe u disfunkciju. Imaš problem da regulišaš emocije. Imaš problem sa donji deo leđa. Toliko problema se nagomila samo sa dijafragmom. I onda vidimo da postoji neki reseti dijafragma. I to možda uradiš isto. To su vežbice koje traju 2 minuta da resetuješ svoju dijafragmu. Jako je jednostavno, prosto. To je svuda po internetu. Mi decu učimo, ćerka moja do duše diše na nos konstantno, moj sin je diše na usta. Ja isto sam bio taj tip. Ja sam lepio usta konstantno, da vidim lepim usta noću, da vidim kako dišem, da prodišem na nos, majku mu poljubim. Bilo bi dobro da uradim to za sebe, za moje zdravlje. Nije loše to učiniti. Sama pranajama, koliko ima tehnika disanja, vatra, les, milion toga, svašta smo probali. Ono što je ključno i što je moja suma sumarum svega, a to je da taj tumo disanje ili Wim Hof, kaj je kasnije približio čitavom svetu, što je fenomenalno, jedan čovjek je imao teške situacije u životu i njega je led izvukao. Tačno. I disanje. I on je sam nekako intuitivno došao do te metode svesne hiperventilacije, jakog disanja, aktivacije. Ja ne znam, mi smo pričali danas kako utiče led na dizajn dopamina, a kako dopamin deluje kao gorivo za prefrontalni korteks, deo mozga koji ti govori da uradiš teže stvari, jer su one za tebe dobre. Uči danas, čoveče, sedi i uči. Imaš dovoljno da naučiš zašto, bit će ti bolje za 15 dana položit ćeš da ispit. Ili, danas mi se ne radi. Ja tačno znam razliku kad uđem to jutro u hladno bure i kad ne uđem. To je razlika očigledna, ja sam drugi čovek. A da ne kažem kad krenem malo da dišem, ljudima zvuči čudno, ali kad se prehladim, ja radim hiperventilaciju. 4-5 serija, 40-50 udisaja, uradim to. Sad neki ljudi piju antibiotike, razne stvari. Ja dišem. To je moj sistem u kući. Znam, kad se prehladim, deca kažu, sad će tata da diše. Kad sam počeo prvi put da idem da radim hladnu vodu, ja sam bio prehlađen godinu dana, možda jače. Žena moja mi je rekla, Srđane, nemoj da radiš, to nije ti dobro, čoveče. Moj sistem je toliko bio krhk, toliko je bio osjetljiv, da on nije mogao da izdrži taj stresor. Prostata mi se upalila, ovi kažu to mora antibiotici, pa jedna doza antibiotika, pa druga, pa treća. Doktor mi kaže nemoj da ideš u hladnu vodu, nemoj,
neka ljudi ovo ne rade. Ovo je moje lično iskustvo, nije terapija, nije ništa drugo. Mora se zna. Lekar specijalista je tu. To je tako vreme, moramo da kažemo to. I ja sam upalio Wim Hofa, opet prostata me boli, ne mogu da spavam. Mokriš na 3 minuta. Ne znam, to je ne znam ko je to proživio. Što se kaže, piškaš. E, tako je, jako teško. I upalim kao Wim Hofa i neki tip ima testimonijal i on kaže, imao sam kancer prostate i ja sam ga izlečio hladnom vodom. Ja kažem, dobro, ako je taj tip to izlečio, pa sad ću ja ponovo. I ja opet u hladnom. Meni još gore bude, sve me živo zaboli. Prođe opet to i ja ponovo. I samo jednog dana prestalo je sve da me boli. Wim Hof je to otkrio intuitivno. Naravno, kad su u pitanju ove neke stvari koje su prevencija, nažalost, medicina je daleko od toga trebamo. Mi idemo svi kod lekara kad nešto nas boli, pravi ideš, to je ne može bolje da bude od toga. Doktori su sjajni, ja imam mnogo prijatelja doktora i to je dar čovečanstva. Ali postoji ove neke stvari koje su prevencija. Ovo nije za sve. Ako imaš kardiovaskularne probleme, nemoj da ideš u hladnu vodu, idi kod lekara specijaliste, sa njim se konsultuj. To može biti za tebe jako opasno. Danas ljudi idu u ekstreme, pa mnogi ljudi umiru. Uđi 5 sekundi, samo stopalo, prvi dan. I tako radi 3 meseca. Pa to nije ništa, nema veze. Za 4 godine ćeš ući možda i do pojasa. Koliko je meni stresa dovoljno, tebi je to vjerojatno ništa. A mene je preplavilo, a tebi je to ovako, samo si ga slonio. Disanje igra tu veliku ulogu. Kad uđeš u taj led, Bogoljub Pejčić, doktor, prijatelj moj dobar, on je radio na brodu kao lekar i ima taj snimak kada je vodio kapetana broda Italijana u pozdravljam Bogoljuba sada, vodio ga je da se kupu u hladnoj vodi. Bogoljub je ušao u vodu, isto tip, čvrst, stabilan, sjajan momak. Bogoljub je ušao i disao je lagano, mirno na nos. Kao da je na Maldivima, na moru, toplo, on diše, smiruje se. Pa dobro, nema drugi kad uđeš u led, upravo tako moraš da diši. Italijan je vrištao, hiperventilisao. Nakon 3 dana, Italijan temperaturu 39.4. Drugi momci koji su bili tu zajedno sa njima, nije bilo temperature. Dah može da te iskontroliše, tvoj sistem. I on ti kaže koliko je dovoljno. Čim poču mali prekidi daha, izađi napolje. Za tebe je previše. Dah je toliko dobar u regulaciji emocija. Kod bolova, kod poboljšanja imunog sistema. Možemo nabrojimo milion njegovih funkcija, ne možemo milion, ali možemo na stotije njegovih funkcija u našem telu. Samo disanje kroz nos, šta može da čoveka da učini. A opet, i disanje na usta koji je neprijatelj broj 1, u malim dozama čoveka ojača i osnaži. Kad uđeš u šumu, kad šetaš šumom, Ching Li, Japanac, je otkrio da dišeš duboko kroz nos, što je totalno suprotno od butejka i ostalih. Diše skroz. Ne pomera grudni koš, duže kao što sam ja sad pokazao. Grudni koš mora da bude miran, ali on ga je skroz otvorio. On je rekao, zašto? Pa to je stara tehnika samurajska, koja je zasnivala se na stimulaciji čula. Čulu vida, sluha, ukusa, mirisa. I za kraj se radi tako što se otvara svaki deo grudnog koša i radi se dubok udah i vizualizacija, dah dolazi u taj deo. I mi smo onda želeli da vidimo ima li to nekog smisla. Ili je to samo hokus pokus, bugi vugi priča. Elektromiograf staviš na mišić, udahneš, pomeriš se, udahneš, aktivaciju gledaš i zamisliš da ti dah dolazi u taj deo tela i dovedeš ga tamo mentalno. Aktivacija najveća. Dakle, nešto ima neka povezanost. Ja sam ovo istražio praktično, nas dvojica smo to radili. Nije rađena studija neka veća, ali recimo medicinski fakultet je radio istraživanje uticaj muzike na aktivnost mišića. Muzika koja je loša, koju ne voliš, utiče na tebe i mnogo lošije nego muzika koju voliš u treningu snage.
Zamisli to kako smo mi spojeni na jedan fin način. Ja sam toliko oduševljen sa potencijalom čoveka. Da. Naše ruke, čuli smo one priče o Merkelovim ćelijama. Pigment granule melanina, neuromelanin, imaju mogućnost da prave magnetnu osjetljivost. Staviš magnetno polje blizu tvojih ćelija i one počnu da vibriraju. Šta je čovek, kako je sačinjen, kako je napravljen, ne zna niko. Ali svi želimo da otkrijemo. Dobili smo dar, religija, ja ću tako da kažem, nazvat ću ga dar, a to je zaista dar. Zašto dar? Pa zato što postoje pravila ponašanja i duhovnost ima svoje probleme, ozbiljne. Dobio si šta ne treba da radiš. Probali su mnogi ljudi veći od tebe to i rekli su ti tamo ne idi, to nije dobro. Ovo radi svaki dan, nema problema za tebe. Radoznalost, istraživanje, dah je jedan mali segment svega što postoji. Otvorio sam tvoju knjigu na 15. poglavlje, čini mi se. Da joj pitanje, mogu da pročitam to sada? Ajde, rada. Ti imaš ti ovu knjigu? Jesam ti je poklonio prošli put? Nisi. Pa sad ću ti, pa nisi imao pojma, ja sam mislio da sam ti poklonio prošli put. Pa jedva čekam. Otvori ovde. Kaže, vatra je tinjala u šporetu kad sam se probudio. Kao da se stidljivo naziralo i zimsko sunce iza smežuranih sivih oblaka. Odavno je već svanulo. Meni je ovo poziv jedan za vreme u prirodi. Vreme u samoći. Pričali smo o tome. Verujem, ove rečenice su na mene uticale i tekako. Na nekoga možda nije ništa, ali su na mene tako jako delovale. Vatra je tinjela u šporetu kad sam se probudio. Da. Pa ja nisam imao pojma da ti ja prošli put nisam poklonio knjigu, pa to moram sad odmah da ispratim. Ja jedva čekam da... Na, pa sačuvaj me Bože. Pa ja sam stvarno mislio da ti to imaš i da si to već pročitao. Nisam. Ljudi, šta reći, mislim, ono, 2 sata razgovaram s ovim čovjekom i mogao bih još 22. Međutim, sve što je lepo, kratko traje. Bio je ovo... Srđane, stvarno hvala ti na ovom divnom razgovoru, hvala ti na iskrenim odgovorima na sva pitanja koja sam imao ti postavim, na fenomenalnoj interakciji, na podršci koju daješ Nikola Radin podcastu samim tim što si gostovao ovde kod mene. Bio je ovo drugi put da razgovaramo pred kamerama, nadam se da će ovih situacija biti još. Sad smo ovde kod tebe u Komšiluku, u ulici Majke Rosime. Broj nećemo odati da se ne počnu se skupljaju ženski fanovi kao ono na snimanjima albuma Beatlesa. To je kao šta bi Vojin i ja voleli kao da se desi. Ja sam ono apsolutno živao, sad ću si napisati posvetu od srca. Nadam se ti bilo prijatno ovde s nama u studiju. Bilo mi je fenomenalno, uživao sam, zaista atmosfera je prijatna kao pored vatre, dok vatra tinja, iako nema vatre ovde, ali tako sam se osetio. Iz nekog razloga, baš sam uživao i volio bih da kažem za kraj samo jednu stvar koja je bitna. Seneka je rekao davno, ako čovjek ne zna u koju luku plovi, nijedan mu vetar ne valja. I volio bih da ljudi, mladi pogotovo, a možda i oni stari koji misle da nemaju više šta da dobiju, uvek ima nešto se dobije, da pristupe životu pažljivo. Da je život prođe tako brzo. Da. Ti sad imaš 42, je li tako? 42. Sačinje od trenutaka koji su fenomenalni. Nema vremena za raspravu, za svađu, za sukobe s ljudima koje volite. Nema vremena toliko za to. Vreme je samo podređeno za jednu sjajnu stvar, a to se zove se empatija, ljubav, druženje, prijateljstvo. Naravno, postoje ljudi koji ne tolerišu te stvari. Za njih imate drugu stranu. To je ta borba dva vuka. Taj drugi tip zna jiu-jitsu, zna boks, zna taekwondo, zna razne sportove i sprema je da obrani sebe. Ali sprema je da se povuče isto. Ga baš briga. Tačno, da. Njegov ego nije uništen tako što je se izvukao iz neke neprilike. Ali zanemarimo to drugo, sve na drugu stranu. Ovo je jedan veliki segment života, a to je što je rekao sveštenik, jednog dana treba da se vratimo isti ovakvi kao što smo otišli. Kakav je to zadatak, kakav posao. Da unapredimo sebe maksimalno. I tome treba posvetiti mnogo vremena.
Hvala ti na pozivu. Divno za kraj, hvala ti puno. Ljudi, bio je ovo Nikola Radin podcast. Ja sam ih do sad snimio 100-tinjak. Ovo je jedan od podcasta u kojem sam najviše uživao. I da, uvodim jednu stvar, a to je da ja do sada sam imao problem sa kontinuitetom. Kao što sam rekao, snimio sam puno podcasta, ali od sad dogovor je da izlazimo svakog petka. Znači, svakog petka novi Nikola Radin podcast. Predložite slobodno koga želite da vidite. Potrudit ću se, ukoliko se to uklapa u naš koncept, da to i izvedem. Ali sam siguran da ćete imati priliku da slušate i gledate puno ovakvih gostiju, kakvi su bili Srđan Zirojević, kakav je bio Dejan Ćirjaković u prošloj epizodi i kakvi su bili svi oni sjajni ljudi koji su do sada gostovali u mom podcastu. Ćao.